Veliki pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli vi meni u novi podcast. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno startovali ovaj dan koji je pred vama. A moj današnji gost i sagovornik jeste Dušan. Dušane, dobrodošao ti u moj podcast i nadam se da ćemo ovaj podcast, s obzirom da prvi put snimam na jedan drugačiji način, da će ispasti stvarno fenomenalno. Dobrodošao ti meni u podcast. Putem uspešni. Ćao, Aleksandre. Pozdrav i hvala ti što si me pozvao za ovako druženje. Ja generalno volim da delim znanje koje imam i volim da pomažem ljudima da shvate koliko oni u stvari mogu da postignu i koliko ne znaju da mogu da postignu. Tako da, bit će veoma poseban podcast i šta bih rekao više, osim da za početak verujete u sebe, a sad ćemo čujemo u šta još treba da verujete kad čujemo kakva su pitanja koja imamo. Moje prvo pitanje, ajde, ono što uvijek postavim svima, jeste ko je Dušan i ko stoji iza profila Put avatara? Iskreno moram da priznam, s obzirom da mi ljudi pitaju kako ja nalazim svoje sagovornike, da li imam isplanirano? Ne, ja nemam isplanirano niti šta, niti po branši, ništa. Jednostavno se prepustim username-u. I tvoj username Put avatara, jednostavno, pošto sam ja volao onaj film Avatar, onaj skroz u plavo, to mi je bio omiljen film, rekao, evo ga, Put avatara, rekao, pa ćemo vidjeti da će Dušan da se odazove. Ti si se odazvao, pa eto, krenimo sa tim prvim pitanjem. Vidi, jako je dobro pitanje ko je Dušan. Kad si me kontaktirao, napisao sam ti otprilike jedan sažetak ko je zaista Dušan, pošto je Dušan stvarno mnogo ličnosti u jednoj, nemojte pogrešno da shvatite, ali jednostavno sam osoba koja zaista voli da se bavi svačim, voli u sve da umeša svoje prste, voli da zna kako sve da napravi, voli da zna sebi da skuva fenomenalnu kafu i ono što ja kažem, niko ne pravi toliko dobru kafu kao ja, pošto stvarno s ljubavlju pravim i volim svaki sekund pravljenja kafe i onda ta kafa stvarno ispadne fenomenalna. A volim da se bavim videoradom, fotoradom, dizajnom, volim da sebi kreiram bilo kakav kontent, sve radim sam i obožavam to da radim i zaista volim sve sa tog kreativnog aspekta. S druge strane, bavim se duhovnošću i isceljenjem i radim s ljudima da im pomognem da otključaju svoj potencijal, da zaista dođu do te niti koji blokira, pošto niko od nas nije isti, svako ima svoje neke prepreke u zavisnosti od svojih želja, odnosno onoga što žele da postignu u životu, pošto pod broj jedan ne želimo svi iste stvari. Tako da, meni je taj moj put je započeo neke 2006. godine sa filmom Secret i to svi kažu, Secret, šta je Secret? Secret, fenomenalan film da počnete da radite ovakve stvari i da shvatite da i tekako taj Secret nije ništa, nego da ima gomila da se sazna, ali stvarno je dobar početak. I knjiga i film, fenomenalna stvar. Ima čak i onaj film što je izašao, Secret, Dare to Dream, što je zaista dobar, to sam pogledao i onda volim i to da preporučujem ljudima koji baš neće da slušaju dokumentovane stvari, odnosno dokumentarac, nego vole više filmove. Ok, super, pogledaj film, savršeno objašnjava šta se dešava i kako to radi. E sad, što se tiče Puta avatara, ljudi imaju mnogo impresija, svako ima neku svoju impresiju šta znači avatar. Zato imamo i taj super film Avatar koji daje jedan pogled na sve to. Imamo i onaj crtač poslednjeg Airbendera koji govori o avatarima. Imamo, pod brojem, svi se susrećemo sa avatarima kad napravimo neki novi profil, kaže koja će da bude tvoja slika tvog avatara. Znači, možeš da napraviš svoj avatar, to je još jedno značenje avatara. Znači, da napraviš svoj neki lik. A ono na šta ja mislim kad kažem avatari, jeste svi velikani koji su živeli pre našeg doba. Neki žive i sad, ali ih je jako malo trenutno. A to se odnosi na sve velikane poput, sad ću krenuti po religijskom, po Isusu, po Budi, po čak i Muhammed, pa
i moj sije, svi ljudi koji su mogli da svojim rukama kreiraju nešto nestvarno, odnosno na izgled iz ničega da stvore nešto. E sad, avatari mogli bi biti i ono što Paulo Coelho kaže, oni alhemičari, što svi znamo, neki tamo čarobnjaci što pretvaraju kamen u zlato i kao to sad postane zlato, to je to. To u stvari jeste avatar, odnosno materializacija nečega iz jednog stanja u drugo. To je mogao da radi jedan od poslednjih poznatih, pošto, mislim, ti avatari nisu baš često poznati za svog života. Poslednji od poznatih jeste bio Sai Baba, koji je bukvalno mogao, stvarno su ispitivali, uzme ovako kamen i ovako pretvori u zlato. I onda oni ispituju tamo, čik, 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 kaže, a ovo je super zlato, kaže, ili možemo da ponesemo nazad? I onda samo uzme ovako i kaže, pretvori u kamen, e sad možeš da nosiš nazad. Znači, tad možeš da radiš te stvari, zaista fantastične stvari, kada tebi to ništa ne znači. Znači, kada to zlato tebi ne znači, to ne znači da ćeš ti sad da to je stupanj do kojeg svaki čovjek može da stigne, to je u suštini najviši stupanj u ovoj našoj dimenziji zemaljskoj, dokle možeš doći, naravno ima više, ali za sad smo ljudi od krvi i mesa i odeće, tako da govorimo to, na to se fokusiramo. I onda taj stupanj možeš da postigneš kada ti to zaista više ne znači ništa. Nećeš ti sad uzeti i pretvoriti ovaj telefon u zlato i da odeš da platiš račune, da tamo odeš u menjačnicu ili se lagovi. Ne, ne radi to baš tako. Tako da, dok stignemo do tog stupnja, postoje razne lestvice, dok ne dođemo, neću da kažem da sam blizu, jer to znači da mi zaista ovo zemaljske stvari ne predstavljaju takav užitak, taj način, jer ja i dalje volim, kao i svi normalni ljudi, volim da pojedem i pljeskavicu, volim i da pojedem palačinku, volim i da gledam serije, jako volim da igram igrice, volim da čitam knjige, znači stvarno volim ovo zemaljsko sada i ovde. E, onda sam se usput, kod tog puta avatara sam se susretao i sa tim, pošto kao što postoji običan ego, tako postoji i duhovni ego koji je možda mnogo gori oblik ega. I onda su mi, tako sa strane, neki su se našli, kako on može, avatar, kako to, kako ti to tako, to je sveto. Ništa nije sveto što ti ne držiš svetim. Znači, to je opet jako zeznutiji možda vid ega i onaj ko to ne prepozna kod sebe je u ozbiljnom problemu. Ali nema veze. E, onda sam u suštini kreirao taj put avatara i napravio sam. Tako se prvo zvalo, prvo moj profil se zvao Put avatara i na Facebooku i dalje stoji Put avatara, mada sam se sada više rebrandirao na Dušo Pujić, jer ljudi ne znaju ni ko je Dušo Pujić, a kamoli Put avatara, a ne znaju ni šta su avatari, ni ko su, ni gde su, ni ok, malo sam previše otišao od nazad ka napred. Dobro, ajde sada prvo stvorimo nešto poznato da ljudi mogu da povežu, da bi mogli da dođu do toga, tako da taj put avatara je u stvari sada na nekom, neću kažem da je na holdu, ali čeka neko zrelije vreme ljudsko gde će moći malo bolje da razaznaju neke stvari. Tako da sada više se brendiram kao Dušan Pujić, odnosno vodič za dušu. Tako će se i zvati sajt bez č-š, naravno. Sad je to sve u izradi, ali svakako možete sve to propratiti na mom Instagram profilu, a i na YouTube-u, sad i YouTube sam opet malo prokrenuo na tom nekom nivou. E sad, to je sve otprilike ukratko, ja se trudim da pričam sve ukratko, jer oni koji me dobro znaju, znaju da jako volim da pričam i da to može da me ponese, tako da slobodno ako u nekom momentu ti, ako misliš da treba, veruj mi, nemoj da traje podcast 5 sati, meni stvarno nije problem, ali će biti problem ljudima koji to budu gledali. Ne prekidam ja ništa, zato što ja volim da pričam, ali samo na neki način sa određenim sagovornicima i onda me put povede. Mislim, bukvalno smo mi neke podcaste od 2,5 sata pričali kako ćemo to snimati 40 minuta, 30 minuta, koliko toliko imamo vremena i onda smo postali kongruentni jedni sa drugima i onda smo krenuli ono da pričamo i posle čak smo i završili
i krenuli smo mi još. Tako da imamo i podcast od 4 sata, samo što sam ga ja skratio na 2. A to je jednostavno ta, što bi ti rekao, možda tvoja energija, ali tako, mislim, slažem se i ja sa tim. A, pa moje pitanje bi sljedeće bilo, ja sada upravo gledam ovo što piše Divine, i ja mislim da sam ja tebe možda vidio u nekom Unity svetu pre, osim sada, ako se ja ne varam. To što njih pratim odavno, ali nešto mi je poznato ime tvoj lik, ali ne znam da li sam ja to možda modifikovao, sada znam, zato što kažem pratim odavno i sam je tu 2019. tako da, ali mislim da možda nisam ja povezao pogrešno osobe, ali mislim da te imalo i ranije. Znaš kako, možda si me video, to Dušan Divine, malo ko zna. Znaju moji učenici, pošto kad imamo preko Zooma, onda vide, kad imaju čas, onda vide da u stvari ime. Pojavio se Dušan Divine na onom, kako se zva, onaj master zakon privlačenja. Da, na onaj master klas. Pa znam da nešto beše. Pa tamo sam bio i onda nisam mogao da se suzdržim, pa sam morao da pričam pred, ne znam ja koliko je tamo bilo, stotine ljudi. Mene stvarno nemam problem, nemam tremu, nemam ništa i mogu stvarno da uvek podelim to svoje. Tako da tad se prvi put pojavilo javno, tako da se videlo, tako da možda si tamo video. Nisam još bio sa Unity-em, nisam imao još saradnju. Ove godine prvi put ostvarujemo to. Mada od kako sam počeo da ih pratim, poželeo sam, rekao sam, wow, ja hoću da budem ovde, hoću da podelim svoje znanje, da pomognem ljudima da besplatno dođu do nečega, da shvate nešto. Jer ljudi ne shvataju jednu stvar, to je da je znanje zaista besplatno. Ali vreme je ono što se naplaćuje. Tako da, gde god da odeš na YouTube-u da pogledaš, znaš kad mi nešto kažu, pa ja to ne znam, super, idi na YouTube, tamo imaš. Oj, kako ću ja s YouTube-u? Pa lepo sedneš i nađeš, ili nađeš neki masterclass koji odgovara tome, ili nađeš neki manji kurs, šta god, imaš na onom, kako se zove, na Udemy-u imaš gomilu kurseva, na domestici imaš gomilu kurseva, na Skillshare-u imaš gomilu kurseva, šta god da hoćeš da napraviš, stvarno možeš. I to je fantastičnost ovog vremena i interneta i svega. Tako da, ima me, hoću kažem, na raznim platformama i ideja je sad, pošto sam ja sam gamer i stvarno volim igrice i obožavam to i to je od malena volim, uživam stvarno u tome. I ideja je da se pokrene jedan kanal koji će biti baš na engleskom, baš za spiritualnost. Ajde, ni to malo ko zna, u stvari spiritual soul gaming, to je ideja neka koja čeka realizaciju od svih obaveza, čeka jednostavno pravi trenutak da se to realizuju. Tako da, zato je, razmišljao sam šta bi bilo zvučno u tom gamerskom svetu i zato je izniklo to Dušan Divine, jer tako, mislim, mi gameri razmišljamo taj način. Mi volimo sve što je onako, ne volimo kao okej, okay, cool, volimo samo što je božanski, ono, paf, odma, najjače, najbolje, tako da... Tako se to nekako stvorilo. Razumem tu potpunost i zato što i mene Warcraft poveo, to je igrica koju sam ja bukvalno kao mali progutao tu strategiju i oni orkovi i ona plemena i to, moram da priznam da i sad igram. Trojka mi je ostala onako upečatljiva, tako da i mene povede taj smer, tako da ništa tu nije čudno. Moram ti odam onda kad si došao do Warcrafta da se uključim, samo ti kažem kako mi se rodila brzinski ta ideja za taj kanal, tako što sam ja obožavam Warcraft, obožavam trojku, znači to je fantazija. I razmišljao sam kako sam ja, mislim to će biti ispričano i tamo negde mnogo duže, razmišljao sam kako sam ja kad sam bio klinac, kad sam prvi put igrao Frozen Throne i razmišljam i super, a ide Arthas i sad on tamo sve najjačije, sad će on sve njih tamo da, dobro. Onda kad sam bio malo zreliji, onda sam razmišljao, pa čekaj, možda to sad nije to, šta je on sve uradio, šta je bio trade-off toga što je on dobio, što je izgubio, možda nije to baš najbolje. I onda fast forward par godina, pošto sam postao duhovni učitelj i iscelitelj, sve to je, onda je bilo kao, aha,
to si uradio zato što imaš tu manu, aha, ovdje si bio uskraćen za to, zato što ti je to falilo, aha, ovo da si ispravio ne bi došlo do toga, znači totalno ista igra koja se nije promijenila za 20 godina, kroz tri playthrougha, kroz tri igranja, totalno drugačiji pogled na nešto. I zato sam ja u stvari i htio da to kreiram, to je to, tad se rodila ideja, daj da objasnim ljudima da zaista možemo mi da se promijenimo i da gledamo neke stvari malo drugačije i onako kako nama to godi, da nama bude dobro. Odlično, odlično to što si mi pomenula, zato što rekao da li, pošto ja imam te neke običaje svoje edukacije i često me pitaju, pa kako si ti tako ozbiljan, jer radiš ti nešto osim posla, pčelarstva? Rekao, pa šta mislite? Pa vjerojatno ništa, samo to. Rekao, pa ja igram igrice i onda, znaš, oni su bili ono, frozen things. Rekao, da, rekao, igram ja. Rekao, ja sam živo biće, rekao, šta će. Tako da, igrice, da. I nikako ne odustaju od toga. Zato što ću ja svakako da to propratim i svakako ću ja tu biti i prisutan, zato što jednostavno volim ja da gledam ovo kako se igraju. Volim ja te aktivnosti sporene, tako da... Vidi, ja stalno dobijem packe od mog učitelja Gorana za takve stvari, što kažem, da, vi što igraju igrice. Rekao, jeste. Ali ono što ne razumije ljudi, mislim, ljudi koji me znaju ovako privatno, pa naravno ja igram igrice 26 sati dnevno, ne 24 čak, nego 26. A ono što je istina je da odigram možda sat, dva nedeljno, zavisi koliko ugrabim vremena. I sad svi imaju viziju Dušana gamera velikog koji u stvari ne silazi sa kompa i sa Sonya, a nije tako. I onda kažem ja, tako je, nekad sam ja gubio po 15-16 sati dnevno na igrice, sad znam da kažem, ajde sad je dosta, imaš sat vremena, uklopi se i uživaj, nemoj da misliš ni o čemu, nego samo se isključi, prepusti se i uživaj. Nije beg od realnosti, već je način da se odmori telo, opet neki. Tako da, znaš, ono, dobijam ja konstantno packe, ovi što igraju igrice, ali ne obazira se ja previše na to, tako da to, idemo, samo igrice. Idemo. Sad te vraćamo s kontra strane. Prvo pitanje koje su ljudi postavili, ajde tako da kažem, ja imam imena, ali ajde neću sad to da stavljam. Kako da od zaglavljenosti života dođemo do promjene? Tako što se odglavimo. Znači, bukvalno se odglavimo. Jer sve počinje u glavi, vidi kako to super igra reči. Odglaviš se, od glave kreneš, pustiš, prepoznaš šta je situacija, vidiš šta ti možeš da uradiš za to, šta ne možeš da uradiš za to. I ono što ja volim da kažem najjednostavnije ljudima u takvim situacijama, odnosno uvek kažem, uradi sve što je u tvojoj moći, tvoj cilj. A ako si pod broj 1 uradio sve što je u tvojoj moći i pod broj 2 ako nema više ništa, šta možeš da uradiš? Znači, ne vredi ti da se nerviraš oko toga što ne možeš da promeniš zato što si uradio sve što je moguće, ili zbog onog što ne možeš da uradiš, zašto bi se nervirao zbog nečega što ne možeš da promeniš. Ne možeš ti sad reći, ajde da sija sunce, ili ajde evo da pada kiša, ovdje na mojim piramidama, valjda neće, nemam kišobran. U suštini možeš kad si avatar, ali većina ljudi to ne može, tako da treba da prepoznamo zašto smo zaglavljeni, šta nas drži tu u toj zaglavljenosti i da pogledamo, baš ovo što su malo pre pričali, da pronađemo alternativni pogled na stvari, jer mi smo često zaglavljeni zato što imamo ovako mišljenje i to je tako i nikako drugačije. Da, ali probaj da sagledaš sa ove strane, ne, to je ovako i nikako, nemoj ti sad meni da objašnjavaš, zato što je to, da, na taj način teško da ćemo se odglaviti dok ne završimo u nekoj povredi, bolesti ili dok nas nešto baš ne izbaci iz koloseka, pa onda kažemo, hej, čekaj, možda ipak treba da pronađem drugačiji način. Znači, nikad tu doći ćemo do zida, onda je pitanje šta ćemo, kad dođemo u zid, da ćemo, što kažemo, učitelj, da ćemo juriš napred da radimo i da se borimo sa svojim strahovima ili ćemo da sačekamo da nas to pritisne. U jednom momentu ćemo morati da pukne nešto. Tako da najbolje da se odglavite. Razmislite gde ste u stvari sada, zašto ste tu gde ste i pokušajte, ja ovo kažem ljudima, pokušajte pozitivno da gledate, zato što vam se ne isplati ništa osim toga. Ako
pogledajte onaj kurs koji će sad biti na Unity gdje ću predavati, bukvalno objašnjavam ljudima pola sata zašto se ne isplati biti negativan. Tako da porazmislite zašto ste tu gdje ste i šta treba da naučite iz toga i odglavite se. Nastavite dalje. Nemojte da patite u prošlosti, nemojte da previše razmišljate o budućnosti ili šta će drugi ljudi da kažu. Ako vama nije dobro, kome će da bude dobro i šta je uopšte tu bitno. Tako da samo malo razmislite šta se dešava. Moram samo da se nadovežem ja na tu temu, to je ono moje priče, ja se uvijek nadovezam na teme, ja kažem, ono, kad nađem sagovornika, ja onda krenem, onako. To zaglavljenost mora, često ja nekad tako, kao, kako si ti uspio u tom fazonu? Ja sam upravo došla do one zaglavljenosti, baš onako, one čvrste zaglavljenosti, gdje sam trpeo, tako to je raslo. I onda samo jedan trenutak, ja taj 6. jun slavim onako kao preporod moj, samo kad se desilo nešto, puf, eto ga panični napad, eto ga suicid, eto ono, znaš, ono, fazon, ne možeš više da trpiš ništa. A u stvari, ja sam stvarno, tih 4 godina borbe stvarno je bilo ono, iscrpno, ali onda stvarno sam sagledala na tu stranu kao pozitivnu stranu. I to zagledanje što ti upravo pričaš o toj pozitivnoj strani. Jeste to bila negativna strana, jeste to bilo trpnja, bol i tako to. Ali onda sad kada se okrenem stvarno na toj situaciji, onda sam stvarno zahvalan. Jer ono, u stvari, to je situacija koja me dovela do nekog pokretanja nekih unutrašnjih procesa da se ja oslobodim. Tako da u potpunosti, ono, se slažem s tobom, da te zaglavljenosti se kreće i da se jednostavno odglavimo to na najlakše. Definitivno. Znaš, sad mi je palo na pamet, neka reklama što sam čuo za Marisu Peer. Mislim, ja sam jako volio, odradio sam njen program i super mi je top. I ona kaže kako muva kada udara u, kad se negdje zaglavi nekoj čaši ili u prozor i stalno udara i ona je uporna i stalno i na isto mesto maltene udara. Umjesto da stane i da sagleda, aha, čekaj, tamo je otvor, idem ka otvoru. Ne, ona stalno u zid, pa kako sad nije otvoreno, pa kako sad, još se nije otvorilo, jaoj, opet zid. Sve ljudi dok radite stvari na isti način, dobijat ćete iste rezultate. Stanite, pogledajte gdje je taj otvor, duboko udahnite, idem sad u realizaciju, nije daleko, nije blizu, ali ću da izađem odavde iz ove situacije. Tako je pčela, zalepim, ja odlepim, i ja nemam jedan. Kao, eto ti kazno sad. S druge strane. I onda ja se boli ubod, ali s obzirom da sam navikao da me bockaju, i ona sam se nasmejem, rekao, bože, rekao, nisam očekivao da ćeš da ideš iza, a ona, op. Aha, vidiš. Iznenadni napad. Sljedeće pitanje jeste, koje su ljudi postavili, kažem, ja nemam svoje pitanje, koliko je bitan rad na sebi? To je jako dobro pitanje. Koliko je bitno završiti osnovnu školu? Ajde, kažemo, bitno je, pošto je to neka mera koja je propisana i svako živo biće bi trebalo da završi ovu osnovnu školu, zato što, eto, tako državne institucije smatraju da treba. To je, svako ima to pravo da to. A koliko je bitno završiti srednju školu? Koliko je bitno završiti fakultet? Koliko je bitno naučiti neki jezik? Koliko je bitno naučiti neku borilačku veštinu? Koliko je bitno naučiti bilo koji skill, bilo čega? Znači, ako mene pitate, ne da li je bitno, nego je preko potrebno ovoj planeti da ljudi nauče kako da rade na sebi. I baš sam izbacio... pošto sad sam, kažem, taj YouTube kanal sam pokrenuo svoj Dušan Pujić. I tu je, pored mog predstavljanja, prvi video koje su neki od zamki rada na sebi. Tako da možete i to pogledati kad stignete. Bukvalno, ja smatram da je rad na sebi podjednako bitan kao i
bilo šta drugo, kao i dobra tura spavanja da vam se telo odmori, kao i hrana koju jedete da bi nahranili to telo, kao i vazduh koji dišete da bi vaše ćelije dobile kiseonik, da bi vaše telo funkcionisalo. Znači, sve zavisi od vas kako vi posmatrate. Po meni je jako bitno, ali opet mnogi ljudi su prošli život bez toga. Kako su prošli, na koji način, stvarno, mislim, gde god da se pokrenemo imamo primer. Znaš, kad mi kažu ljudi, a onaj zakon privlačenja, a to ništa, to ti je samo placebo. Ako jeste, u pravu si, jeste placebo. Ali ono što ti ne primećuješ jeste da ti imaš dokaz da taj zakon radi svuda oko sebe. Samo pogledaj ljude koliko su srećni, koliko su zadovoljni, sve su to sebi prizvali. I taj placebo pozitivni je isti kao i placebo u kojem si ti sada, odnosno negativni. Samo što ti ne primećuješ da si u tom placebu 20, 30, 40, 60 godina, jer ne veruješ da je moguće ovo dobro. E isto tako i sa radom na sebi. Recimo, otkako sam počeo da radim na sebi, kažem, u te 2006. godine, od vremena pa do sad, bukvalno kroz svašta sam prošao, i kroz trnje, i kroz lepe momente, ružne momente, teške momente, lagane momente, i sve me naučilo da u stvari da postanem to što jesam sada. Da li bi se menjao? Ne bi. Da li bi nešto promenio? Verovatno bi ubrzo te procese da što pre postanem ovo što sad jesam, ali ne mora ni to, znači ne mora ništa preko noći, ne mora na brzinu, ne morate da doživite neko pucanje da bi se to desilo, nego jednostavno bitno je da znate šta u stvari vi hoćete od života. Da li hoćete da se prepustite pa da neko drugi kreira vaš život, ili želite da postanete kreator sobstvenog života i da uz malo, možda u početku teži put, rešite probleme, odreknete se blokada, isplačete šta imate da isplačete one vaše neisplakane suze, bukvalno da oslobodite tu energiju da biste dozvolili da je sada konvertujete u nešto što će zaista da vam koristi. Tako da, rad na sebi, da ili ne, definitivno da. Za one koji smeju. Za one koji ne smeju, imamo gomile primjera takvih i to je skroz okej, ne osuđujemo, ali ono što ja kažem, ultimativni zakon u univerzumu koji, verujem, jeste akcija i reakcija. Ako nešto uradiš, nešto će se desiti. Ako ništa ne uradiš, opet će se nešto desiti. Nećeš ti ostati sad negde, ostaćeš samo zaglavljen u vremenu. I ako posle, recimo, ljudi su vozili kola neka tamo, kočije, vozili su konje, magarce, pa onaj ko nije prešao na automatizaciju i ne vozi auto, taj, mislim, ajde sad ne prozivamo Amiše, ali oni verovatno nemaju dalje struju i sve to, i dalje je moguće, pa možeš ti i peške da ideš, sve je moguće. Ali tamo gde ti odlučiš da ostaneš u vremenu, tamo ćeš ostati. Ako odlučiš da konstantno napreduješ, konstantno ćeš napredovati, tu nema kraja, ti ljudi se zavaravaju pa misle, a do kada ja moram ovo da radim na sebi? Pa, dok hoćeš da ti bude dobro, dok hoćeš da budeš u kontroli, da u stvari, da kroz to nekontrolisanje i tečenje da budeš u kontroli, odnosno da budeš na pravcu na kojem želiš da budeš i gde želiš da stigneš. A sve dok ne radiš na sebi, onda, što ja kažem, igraš po randomu. To je skroz okej. Okay. Neki ljudi vole to. Ja lično ne. Ja volim da napravim akciju i da uradim sve što je u mojoj moći, da dobijem to što želim i da ostvarim to što želim. I zato dobijem i rezultate. A dok sam igrao sve po randomu, ti znaš, pa eto, gamer si, znaš kako uđeš u igricu i napraviš. Može, sve. Nekad ja stavim, ne odaberem ko će da budem, ali stavim po randomu. Pa šta mi Bog da, ok, ajde vidimo šta će da pa, i onda sam to dobio. E, gde sam baš to dobio? A nisam baš hteo s njima, hteo sam s ovima. I onda se javi glas meni, pa magarče, što nisi izabrao onda? Što si stavio po randomu? E, tako je to. Da li radite na sebi ili pustite da drugi ljudi koji rade na sebi biraju kako će vama biti. I to je skroz ok. Odluka je na vama.
Ja sam se nasmejala dok si ti govorio o jedno, ona je akcija, reakcija, jer ja sam se prvim nekim mojim susretom sa samim testom sa doktora Joe Dispenza i njegov placebo efekat, ono kako je on to objašnjavao. I tada sam ono, baš u onoj burnoj reakciji nekoj svojoj bio, to je plivala energija sa mnom, to se čistilo, ne prilazi mi, električan sam, naboj i ono. I tad sam krenula radim sa jednim mentorom i kaže on meni, Aleksandar, nećeš valjda placebo sad da isprobaš? I ja onako budala, rekao, hoću. Odim jela u apoteci, jedna je tamo prirodna, gdje se prodavala one želatinaste kapsule. To su neke kao biljne, a to sam nešto ja pokušavam da distribuiram preko mojih proizvoda, cijema medzone što su alergične na med. I ja u taj mah, želatinaste, kažem ja u prodavnici, izvinite, imate želatinaste tablete? Oni kažu imaju, ali oni meni pitaju zašto, trebam da imam dokaz ovo. No? Rekao, pa ne treba meni to puno, rekao, samo malo, desetak. I oni su me tu odbili, ono, bukvalno su me odbili. Rekao, trebam raditi neki kao proces, ako treba mi za neke svoje. I oni meni daju. Bila je nasmela se gospođa, kaže, ok, ja sam tamo pričao, da sad ne širim, ono, bukvalno priča bila. I ja krenem, gutam ja prazne kapsule, zamišljam ja tamo bla bla bla, a isto sam bio u elementu, ma daj, sad će prazno nešto da radi. Kaže svoj mentor, kao, čuli smo se ovako bili, i kaže, šta to gutaš? Reko, ništa, reko, gutam placebo. I tako da ono, bukvalno, akcija, reakcija, i ne kažem da je sad meni to ono potpomoglo, nego samo to što sam ja promijenio, mislio da će ta jedna kapsulica da meni poboljša neko stanje, neki svoj osjećaj, meni je to delovalo, tako da sad ono, uživam u svemu na pravi način. Kad jedem, uživam dok jedem. Tako da, moje sljedeće pitanje jeste koliko je bitno da uvažavamo svoje mišljenje? Jako bitno. Ako ne uvažavamo svoje mišljenje, čije ćemo mišljenje da uvažavamo? Ako nemamo svoje mišljenje, čije imamo mišljenje, pa tuđe. Tako da, prvo, pod broj jedan, mislim da je jako bitno imati svoje mišljenje, a onda delati na osnovu toga. Odnosno, da znamo, svi mi imamo svoje mišljenje, ja to volim, ne volim, ja ću ovako, a se nekad plašimo da ga izrazimo i plašimo se, opet dolazimo do onaj zamke ega, šta će drugi da kažu, šta će misliti ako ja sad budem. A ja sam ovako fin i dobar. Znači, stalno se plašimo kako će drugi da reaguju. Koga briga kako će drugi da reaguju? Šta će ostati u tebi zarobljeno ako ti ne isprocesuiraš to na pravi način? To je po tebe najbitnija stvar. Zato ja kažem ljudima, kad mi da, ali ovaj mi ovako, onako, nemoj sad, ne bavimo se tim i tim. Mi možemo da izanaliziramo neku situaciju i da razmislimo logički da dođemo do nekog do rešenja zašto je u stvari tako, do razrešenja te situacije. Opet kažem, ta osoba nije prisutna, pa možemo samo da nagađamo. Ali ono što je bitno je kako se ti osjećaš i šta ti radiš. Kako ti mišljenje imaš i šta radiš sa tim. Ja sam lično, ono što ja kažem, ne znam koliko ko veruje u prošle živote, ja sam u prošlom životu bio trgovac ljubavlju. Znači, prodavao sam sebe i kupovao sam tuđu ljubav i to se dešavalo sve do neke 2017. godine gde sam presekao i taj Dušan je prestao da živi i više nema toga. Znači, ali bilo je onako, a jao, šta će misliti, a šta da Dušan mora biti najbolji na svetu, pa daj da pomognem joj, i sve na svoju štetu, i onda posle se nerviram i u sebi se jedem zato što nemam svoje mišljenje, nemam stav da kažem, e, vidi, ja to ne radim. Ili, na ono što ja kažem, jednog dana ću napisati knjigu o tome kako reći ne. Ljudi ne znaju da kažu ne, ne hvala. Da li ovako? Ne, hvala. Samo da kad bi mogli, ne, hvala. Super, hvala ti, ali ne hvala. To je dobar primjer bio kad sam otišao dole u Tazbinu, pošto je moja žena iz Trebinja dole. Onda kad sam otišao tamo niko ne može da ne da shvati, ne može da pojmi da ja ne pijem. Mislim,
Naravno da sam pio ranije i došao sam do tog momenta, pa već jedno, ne znam, 4 godine recimo ne pijem, jer jednostavno ne osjećam potrebu. Nemam ništa protiv alkohola i ništa protiv ljudi koji zaista hoće da svoju svest da predaju nekom u ruke, nečemu, da te neko vozi ili nešto. Stvarno nemam problema. Kad dođemo od tog momenta, izbacit ćemo to nešto što te vozi. To nije problem. Kada osvestiš to. Ali ja to ne radim. I onda kad dođem tamo, pa jednu rakijicu, ne hvala. Pa ja samo, ne hvala. Ali ovo, ne hvala. Ne hvala. Ne svađam se, nemam potrebu ni da ti objašnjavam zašto ne. Samo ne hvala. Tako da, jako je bitno imati svoje mišljenje i imati stav. Super je ako taj stav nikog ne ugrožava. Ali je najbolje da ga imaš da ne ugrožava tebe. To je u stvari po meni najosnovnija stvar po sve jednu osobu koja živi na planeti Zemlji. Nismo svi isti, ne možemo živjeti po šablonu, niti bi trebalo, ne bi bilo toliko zanimljivo, tako da svako ima svoje uverenje, ubeđenja, pa da se opet vratim na ono prošlo pitanje, ko hoće da se pozabavi svojim uverenjima i ubeđenjima, taj to i uradi. Ko ne želi, molim lepo, to je skroz okej. Okay. A sad našao sam se ja ponovo nasmijao, ono, bukvalno sam htjela se iskidam, sada sam se stopirao sa srećem. Zato što mi je idealan primjer, kako reći ne, idealna primjer je slava. Bukvalno slava. Ono, pa kad prezavršiš, ono, hoćeš još, pa nisi ovo, nisi ovo, pa nije ti masan tanje, nema ovo. Ja bukvalno sam pre ono, ne, i onda popusti. I onda jedem, i onda bukvalno pretovaren se. I sad je čudno, kako ja samo kažem, neću, ono, ne želim. I ono je, bukvalno jeste da sve od toga kreće. Samo, meni je nešto što sam najviše radio jeste da pričam ne. Ja sam bukvalno ono, hoćeš da mi pomogneš ovo? U duši se jedem, ne mogu, imam nešto preče. Mogu. A da. I tako mi je to jelo. I sad sam jednostavno, sad mi kažu da sam previše odvezao jezik. Pa da, vidi, meni je super bio primjer kad sam bio na prošloj dijeti, radio sam ono Mind Valley, onaj Wild Fit, i super mi je, znači fantastično mi je pomoglo i totalno drugačija dijeta od svih drugih koje sam ranije držao, jer prvo što me priluku što kaže ono na YouTube reklama, kaže stani, nemoj da vežbaš. Nemoj da vežbaš, vidi, ovo je zanimljivo. Onda ti on posao objasni, nemoj da vežbaš sa većim opterećenjem, zato što bi u stvari lakše ti prvo da smršaš, pa da onda vežbaš i da treniraš. Mislim, na taj način sam ja radio, i ko sam u životu svašta radio i svakako trenirao i svašta trenirao. Ali ova dijeta mi je pomogla, jer mi je na nekom psihološkom momentu, mi sad on svaki dan priča s tobom, objašnjava ti zašto ovo treba, ovo ne treba, ovo ovako, ovo onako. I ti dođeš u jednom momentu da piješ vodu. Znači, nema ništa, nema sokova, nema kafe, nema ničega, samo voda. I odem ti ja tako na... Nije bila slava u pitanju, ali nešto blizu toga. Isto, jedni dragi rođaci sa strane moje žene. I sad kažeš meni, pa šta ćeš popitati? Nešto kratko, rekao, ne hvala, samo vodu. Pa dobro, hoćeš neko pivo? Ne hvala, samo vodu. Hoćeš vino? Rekao, ne hvala, samo vodu. Pa hoćeš ovo? Hoćeš... Pa se onda, okej, onda smo prešli taj prag alkohola, hvala Bogu, neću alkohol. Pa hoćeš sokić neki, ako ne mogu na dijeti, sam, hvala, samo vodu. Pa ja, hoćeš od ovoga, imamo domaći, ne, hvala, samo vodu. Ja, pa hoćeš, ne znamo, hoćeš makar kiselu vodu. Ne, hvala, samo vodu. Daj onu česmu, imaš tamo česmu, pusti bukvalno, nek malo iscuri, nek bude hladnije. Hvala, najbolje. I znači, ja ni u jednom momentu nemam nikakvu, imam stav. Nemam odbojnost, znam zašto to radim i ništa u meni se ne sukoblja, kaže, možda bi trebao, šta, daj popi jedno. Ne, ja znam šta je moj cilj, gotovo, ćao, zdravo, nema, ne, hvala. I možeš milion puta da me pitaš, kad ja nešto svoje zajunim, to nema. I to se sad desilo isto, sad sam za, pošto je moja slava krsna Sveti Đorđe, i nešto mi je došlo, kaže, pravimo meditaciju 11, gotovo, tad pravimo i ono, idemo invokacije, energija Svetog Đorđa, idemo kidanje. I sad ja znam, otprilike ne znam koju melodiju ću to da radim, nemam pojma. Ali znam da treba da uradim. I meni dođe
pošto je to 6. maja, dođe mi 5. maja onako iz dupeta u glavu, mogu bi ti napraviti svoju melodiju, to jest malo da ja volim da stavim nešto, da podvučem, da taman energetski odradi to što treba. Pošto mi u instituciji za životni razvoj paralelno znanje tu gde sam duhovni učitelj i iscelitelj, imamo gomile melodije za gomile problema, šta god da vam padne na pamet, otprilike tu se nalazi. I sutradan je slava. Pogledali seriju, moja žena i ja legli da spavamo, 11:30 uveče, a meni oči ovako. I ona kaže, pa šta je sad, rekao? Moram da napravim melodiju. Sinulo mi je kako i znam šta i znam s kojom i sve znam. Samo moram da napravim. Jao, nemoj, gde ćeš sada, vidi 11:30 je, kako ćeš sad, treba ustati ujutru pa to sve spremiti, slavu. Samo ti pusti mene, hvala lepo. Jao, dobro. Sedem ja, odem u kuhinju i ja za laptop sve radim, spremam. I sad dolazi ona ne znam, lupam, 1. Onako ustaje kao, eto, sad ne mogu ni ja spavati zato što, eto, ti ne spavaš, pa sad nije, ja kažem, okej, okay, sedi tu, izvoli, mislim, šta ja ti kažem. Ja sam fokusiran na to što radim i nema, to je sad, pa da sekire padaju, gotovo, to se pravi. E, onda je uzela nešto nokte da čačka, pa sad ona tu nešto čačka, i vidi, ja ne fermo, 2%, super, nokte, bravo, ti si htjela da uradiš, super, bolje uradi sad, nemoj, ujutro ti to sačeka. 5 minuta radi, nemaš, ide ona da spava. Super. Ljubim, ćao, vidimo se. Znači, to je taj stav da ti ne dozvoliš ničemu da te izbaci iz koloseka, ali to se ljudi gradi. Ti to jako dobro znaš, oni koji jako malo rade na sebi, jako malo znaju, pošto stav se gradi. To je ono što kažem, duhovni trening. Znači, ne možeš da odeš u teretanu i da odjednom uradiš 200 sklekova, nema šanse. A daj da uradim ja još i 30 gibova i ne znam, 100 čučnjeva, ne može. Svaki trener će ti reći, alo druže, si realan. Ne može. Daj prvo mesec dana da mi tebe pripremamo, da naučimo kako se radi taj potez pravilno. Tako moj trener radi sa mnom. I ne da mi težine, nego kaže prvo mi da uđe u naviku i mislim, ja sve ove stvari znam i onda mi je, nemam otpor neki. Šta god on kaže, pozdrav za Ivana trenera, Ivan je car, tako da šta god Ivan da kaže, bukvalno nema otpora u mene. Ok, tako si rekao. Razumem šefe, to radimo. E, tako isto i sa ovim stvarima. Da biste vi razvili stav, morate da trenirate duhovno. Onda kažu, opa vidi tebi je lako, pa kako ti sad to... Desila se neka situacija gde sam ja u jednom momentu, to je skoro bilo pre možda manje od mesec dana u mom životu ozbiljna stvar, i ozbiljno su me napali moji bližnji. Ja ovako, razumeš, i samo ok, ajde, znaš, stvarno mi se dugo nije tako desilo nešto i kažem samo hvala ti Bože, duša, ne poradiš na sebi. Hvala ti Bože, pa nećeš sad ove ljude oterati tamo u tri nešto gde ne treba, nego ćeš ih razumeti, isprocesuirati, oprostiti i ćao. Hvala ti Bože, pa radiš na sebi. Eto, to je bukvalno ono što sam rekao sebi, ne znam šta bi bilo da ne radim na sebi. Tako da, sve to se trenira, sve je trening. Stav je trening, reći ne je trening. Ja ne mogu još svim stvarima u životu da kažem ne i dalje prepoznam šta je to, aha, ok, ajde radim na tome. To je rad na sebi. Locirao sam šta je problem, ajde da vidim kako da reprogramiram taj program, da mi se više takav program ne pojavljuje u meni. Ne, uninstall i onda reinstall nečeg drugog. Tako da, sva ova pitanja su usko povezana i jednostavno samo i nekako mi se povezuju u glavi kako pričam da moram da se pozovem i na prošlo pitanje. Tako da... Super, super. A ono da se trenira stavi to, ponovo ja za neku moju iskrenu nešto što sam ja radio, ja sam prije bio jako, jako bojazan i dobro, moje sanje me ono oslabilo i onda sam ja krenuo ponovo da krkam i krenem ja sa nekom smart food iskrenom, isto kod nekog trenera. I jedina, sve sam ja to lepo radio i to, ali moje prave kolače, moje prave galete, i namjerno stavljaju ispred. Ja jedem neko povrćke nešto i gledam. Ruka ide,
ide. Ja uspem nekako tome da odolim. U početku jesam ja, ali stvarno sam naviku da se oduprem. Međutim, i dan danas ne mogu da se oduprem Rafaelu. Znači, to je bukvalno namerno mi postavljaju ono, uzmi. I ja uvek ono Rafaela. Tako da, to je nešto što ja siguran sam da mogu, ali te kuglice me prate od djetinjstva i uvek sam sebe dograđiva ono, sa tim kuglicama i to mi je ostalo tu kao nagrada. Tako da je sad imam Rafaela. A Ferrero Rocher? A ne volim ga. Ne volim ga. I ne volim kupovno Rafaelo. Nije mi to. Volim ono kućno varijanta. Samo domaće. Da ga ja napravim ovako. Znači, da ne napravim ja neku kuglicu, da se zavaravam, napravi to kao čovjek. Podeli i jedi kao tortu. Tako je. A vidi, a sve to ide bukvalno... Ono što je meni pomoglo u dijetama je kad sam shvatio da ja držim dijetu zbog sebe i zbog svog cilja, a ne sad, znaš kako mnogi nutricionisti kažu ne smeš jesti to i moraš samo to. I onda kao ti nemaš pojma, nisi edukovan, ni ne znaš šta se dešava, ni zašto ja sad moram ovo, ni šta se u meni dešava kad se ovi enzimi proizvode, kad se hrani, kad se vari hrana, kad se sve to dešava, pojma nemaš. A ti kad sebi izedukuješ i kad jasno znaš zašto je to, aha, dobro, odmah je drugačije i kad onda te ne možete čika, mislim, opet se vraćam na alkohol, to mi je najlakši primer, ne može niko da me natera da popijem alkohol, ne može nikakav alkohol da me čika ni za dobra stara vremena, jer znam da su ta dobra stara vremena mogla biti mnogo bolja, ali nema veze, to je naučilo sva ta... ispijanja su naučila opet neke stvari i sve to dobro. I smatram da ljudi zaista mogu sve da jedu, samo pod brojem probušiš kašiku, odnosno da jedeš hranu koliko ti treba hrane, to je da jedeš hranu, a ne da jedeš emocije. Tako da mislim da tu mnogi greše. Eto, možda smo pomogli još neko pitanje da govorimo vanredno nekim ljudima koji su možda hteli da pitaju, ali eto. Znači, kažu meni moji, samo ću kratko ovo, kad jedem nešto, kaže, ti to samo upacaš. Ok. Kako to znate? A kaže, kad jedeš ove kuglice, ti dete, niti čuješ sa strane, niti šta. I gleda si kao na moj reklamu tamo negde. Rekao, znate šta, rekao, to je nešto slast. Sad si joj posjetio, volim ja Rafaela, ali nisam baš dugo jeo, tako da mogu bi naručiti jednu domaću turu da se napravi, da se ispeče, nije loša ideja. Da se uvaljuju. E, još jedno pitanje, da li jedeš prazne ili sa lešnikom unutra? Neko će da me kritikuje, ali ja volim sve, bukvalno sve. Ali u nekim trenucima, kad me neko onako malo čačne, onda ja kažem, kad moji prave, kad ja pravim, ja to pravim lepo, po porcije. Ovo mi je pola-pola. Najviše volim prazno, neko? Zato što volim da osjetim onaj pravi ukus. A nekad volim da grickam. Jer sam pre sam grickao ja to meso tu i sad mi to ostalo kao neuroasocijacija. Prenesi to u Rafaelo, ali u Rafaelu stavi nešto. I zato mi je taj kolač puno bitan. Zato što sam s tim kolačem počeo sam da nagrađam sebe, prestao da sebe grickam. Prestao sam sebe, dosta mi je taj kolač pomogao i to je jedan od ovih mojih omiljenih. I kad kažu za rođendan šta ćemo, zna se. Kaže, dete, promeni. Neću, to je to. Vidi, kad si sad tako lepo sebe izreklamirao, znači, dobit ćeš moju adresu i očekujem neko pakovanje Rafaela, a verujem da će i drugi gledalci želeti to, tako da morat ćeš jako puno sad da hoćeš. Ja sam već sa Kristinom krem kokos, kokos nas je isto povezao, krem kokos, eto, to je nalog isto. Znam. Hoću taj recept, hoću. I samo sekundu, nešto se mi se desilo na ekrančiću. Ono da vam se snimilo, to ću da izrežem ovdje. To ćete vi urežiti. Dobila je recept i kaže, ovo je jebote naša najukusnija. Rekao, eto, rekao, vidim. Zato što znam tačno onako. Da. Eto. A vidi ovako, ja sam nekad malo lenj i onda volim više da dobijem gotov proizvod. Tako da za recept to može isto posle, to ću...
Ja očekujem gotov proizvod, da vidim baš šta je to. Gotov proizvod, zašto da ne? Ja volim ako da darujem. Znači, bukvalno, med može, šaljem. I na kraju kaže, može da i besplatan, može. Rekao, zašto da ne podelim nešto, mislim, takva sam osoba. Tako je, davanjem se dobija. Nije za mene. Sljedeće pitanje, eto ja ti kažem, ja odmaknem od teme. Tu se razumemo, tako da oprostite ljudi ako gledate dugometražni podcast, ali zaista ovo radimo sa srcem i želimo da vam podelimo što više. Tako da razumite nas i mi volimo da pričamo. Pa. Ovo nije neozbiljan podcast, ovo je vama ozbiljan podcast. Tako je. Samo na jedan lep, fantastičan način i prvi put ga ovako snimam. Mislim da ovako treba da se snima. Kako da pronađemo sebe, svoj mir i svoju slobodu? To je sljedeće pitanje. Ono što volim ja da pitam ljude jeste koji im je hobi. Koliko misliš koji im je hobi? Pa šta voliš da radiš? Istinski šta voliš da radiš, u čemu uživaš? Pa nemam ja vremena za to. Kako nemaš vremena? Pa mislim za to što ja radim, znaš ti što ja radim posao, 8 sati, spavam 8-9 sati, onda moram ovamo s društvom, tamo ovamo, pa... Dobro, a šta ti tu stvari voliš? Pa, ne znam. Kako to misliš da ja volim? I onda tu se ljudi pogube. Imamo jednu vežbicu koju volim da im dam klijentima kada tu su nekom, da odredimo gde su oni sada u raznim segmentima života, točak uspeha, i onda tu stoji jako jedna ta zamka, hobi. Pa šta je hobi? Pa šta voliš da radiš? Au, pa ne znam, volim da pecam. Kad si bio na pecanju zadnji put? Au, pre 3 godine sam bio. Znači, ne radiš za sebe neke stvari. Moj hobi su igrice. Moj hobi su, recimo, pa pričao sam ti da pravim i one zaštitnike. Evo, recimo, imaju piramidice neke. Ovaj, sad ne znam kako će se vidjeti zbog ove piramide glavne dominantne. Ja sam to video, ja sam to pokušavao da vidim da li ti prodaješ i niko prodaje, pa sam bukvalno klikćao, a nisam nalazio gde. Da, bit će na sajtu to sve. U suštini sada najviše slabo radim porudžbine, nego ja to napravim i onda u stvari ko dođe kod mene u centar ili negde da se vidimo pa zna, ili od prijatelja pa oni kao naruče, ok, mislim, naravno, te stvari, to je recimo jedan od hobija mojih. Mislim, ja to volim da radim. Volim da se kreativno ispoljavam. A to sam isto naučio. Ja sam isto živo biće kao i ti, i naši gledaoci, i svi. Samo treba da imaš volju. Ja imam stalno volju da rastem, da učim, da se razvijam na raznim poljima. I tako sam hteo da pomognem ljudima da nauče kako da zaštite svoj prostor, odnosno... Ako već ne rade adekvatno na sebi, da makar malo imaju neki filter u toj razini da pomogne mislim, ako već neće sami da rade, da to nešto radi malo da čisti prostor. Jel? E sad, ove stvari, bukvalno to što pravim, to ono što kažem ja klijentima, zaista nije klasična piramidica, to su zaista neke... ima i crne, bele, marble, bukvalno šta god hoćeš. I izgled nije toliko bitan. Ono što je unutra je bitno zato što svaku piramidu dodatno programiram. Znači, energetski je programirana da nešto radi. Ali neće to da radi ako ti ne usmeriš svoju pažnju na to. Znači, opet ti radiš. Moraš da posvećuješ pažnju i onda će da radi i fantastične stvari će se dešavaju. Znači, ono, bukvalno imam mini portabilne, sad ne znam da li imam pri ruci neku portabilnu, ali bukvalno, ako si u autobusu, negde to je ideja bila, čekaj da vidim, ima je, ovo su ovo neke male minići. Bukvalno, ako si u autobusu i ne želiš da znaš da ljudi ono, vide da ti nešto afirmišeš, mantraš, vizualizuješ, samo je bukvalno staviš, sklopiš je, tu je i radiš svoj posao, staviš, slušalice i autobusu si, što bi to vreme loše iskoristio ili samo protraćio, daj razmišljaj svom cilju. Svi mi hoćemo negde stignemo.
daj da stignemo negde, daj da nešto uradim. I na taj način ti aktiviraš snagu toga da to još dodatne energije iz antimaterije provuče u tvoj cilj i da tvoj cilj tebi dođe. Na kraju ti si taj koji mora da uzme taj tvoj cilj, tako da to je drugi deo primanja koji ljudi ne razumeju, ali neću sad da širim priču, to je stvarno previše ćemo otići. Tako da, hobi je to što može da vas izvuče iz svega toga. Odnosno, da prvo vidite šta je to hobi. Pa crtaj nešto. Ja ne znam da crtam. Pa koga briga, nećeš da crtaš da bi prodavao to nekome. Crtaj da se ispolješ. A pa što ja imam od toga koja neću to da prodajem? A šta imaš ako visiš na Facebooku, Instagramu, gledaš serije, ali ti neko plaća to da radiš? Mislim da ne. Tako da, najbitnije je da vidimo šta je to što je naš hobi. A onda će to da nas oslobodi. Ne kažem da treba da znaš šta je hobi, pa ceo dan provodiš u hobiju. Naravno da ne. Moraš od nečega živjeti, ajde da budemo realni. Ali da posvetiš pola sata, sat vremena, dva sata svom hobiju, to je već znači fantastična stvar. I ovo sada što ja radim je meni počelo kao hobi. Ja sam želeo da pomažem ljudima. Bukvalno, ma daj sveću ti radim, ma ništa nemoj da platiš, daj samo da ja vežbam pod broj jedan da usavršavam sebe i tako se i usavršava. Pa posle ti kreneš da naplaćuješ ja i dan danas dosta stvari radim za džabe i stvarno nije mi problem ako će to nekome pomoći i ako će neko zaista to da iskoristi. Ako ćeš da protrčiš moje vreme, molim te nemoj da počinjemo. Ima gomila ljudi koji to hoće da slušaju i kukanje, jadikovanje. Ako nećeš da pomogneš sebi da rešiš svoj problem, molim te moje vreme nemoj da koristi. Idi kod sveštenika ili kod nekoga te posluša ko je plaćen da to radi. Eto, tako da mislim da svoje vreme na taj način koristi. Tako da moj glavni konačan odgovor je hobi. Ja moram da se složim ponovo moram da se složim. Ja sam radila isto točak, samo nisam točak uspeha, mislim to je isto, samo drugačiji naziv, ja sam radila točak života i taj meni krug je bio fantastičan. Ja sam bukvalno bio od skali od 0 do 10, koliko se krug proteže na svakom polju. Ja sam tu negde malo i onda meni kaže mentor koji je bio tu, kaže, a dobro, radiš ti nešto slobodno vrijeme? Ja u tom stanju, rekao, ne, kaže, a dobro, čime se baviš, rekao, pa pomažem mojima, ali ja se izvučem iz tog stanja, zato što mi jako bilo tada teško u tom periodu, rekao, ja odem do kreveta, lepo se pokrijem, ja spavam ceo dan, mislim, bukvalno kad se setim sad šta je ono katastrofa život, gde ti je ono, bukvalno sve crno. I kaže on, pa dobro, koji ti hobi? Rekao, pa ja bih nešto volao da počnem da radim, ali ne znam šta, znaš, ono. Kaže, ne znam šta. Rekao, pa ne znam, ja volao da imam neku firmicu, nešto da pokušam da radim, od uvek me vuče preduzetništvo, bla, bla, bla. I ništa, to je tako stojalo. Ja se zaposlim kod jednog, ništa, ne odgovara meni poslodavac, ništa, nismo konkurenti. Drugi, ništa, treći, ništa, četvrti, ništa, bukvalno ko zna koliko. I onda ja sebe pitao, rekao, da li nije do mene ili do drugi, ne znamo čemu se radi. A ja bukvalno ništa ne radim, ono, nemam neke reakcije sad napada poslodavca, niti šta. Lepo se rađujemo, ono, samo poslodavcu dođe, ono, i ja rekao, ja idem. Kaže, ja zove meni mentor. Posle par, ono, kad sam pronašao kao, ajde, rađi na poslijem postup, te ne dužim priču, zato idem brdo dola. I ja nađem tako te posliće, kao on me aktivira i ja to sve popadam te poslove. I on kaže, dobro, jel si teo nešto svoje? Rekao, jesam, ali ne znam šta. I bukvalno taj dan se pamti, to je Sivamed priča koja se proteže, pošto se mi nismo čuli, ja ću se samo na brzinu ispričati. Znači, to je tako bilo i kroz bukvalno ja sam vozio majku do Varvarina, nešto, pošto tu živim, u toj okolini. Ode ona da kupi nešto i kroz prozorčić pčele uđu. Ono, par pčela. I stanu one na volan. Ja, ono, moja reakcija. U moje stanje, anksiozno, ono, moje stanje. Šta je sad? Šta ako mu jedi? Šta ako se nadujem? Šta ako ova alergija? Ono, što jeste stvar? Dobre. Ako je alergičan, svakako, to je sad već znanje neko. I ja ništa se ono uplašim. I pčele nisu htjeli da izađu. Vržda one, majka ovako. Ja ovako volim. A ne je bila policija, ali bi pomislila, ovi nisu baš dobri.
ajde testiramo i ništa. Kući mi dođemo, pčela otišne, ujutru roj u kući. Ovako na grani visi i ja ne znam šta ću, kako ću. I ja pozovem tu pčelara jednog koji mi kasnije nije tada me obuči, nažalost, ali ok, nije problem. Sam sam se obučio, sam sam naučio. I sam sam grešio, sam sam naučio. I meni ona kaže, to je dobro samo zadržati, kao to ne valja da poklanjaš, niti šta. I meni ljubav prema pčelama. I ja još nemam svoj proizvod, ja još nemam ništa, tek sam ušao. Ja već smišljam brand, ja već smišljam ime, ja već smišljam prodavci, ja već smišljam seminar, ja već uveliko, uveliko radim. I meni zove ona mentor, kad smo se čuli, kao što rekao, ja imam hobi, ja imam firma. Kaže on, a kad? A kad pre? Rekao, kad si otvorio, koji ti je PIB? Ono, rekao, pa nemam još PIB. Kaže, pa koji? Rekao, pčelarstvo. Pa kaže, pa ti nisi se bavio. Pa imam jedno, rekao, imam jedno, polako. I od tog hobija je stvarno nešto, tek sad ubiram one prave vrednosti, prave plodove i nije mi uopšte žao što sam spavao onako, samo spavao. Bravo, bravo, naravno. Čekao sam onaj trenutak da dođe do toga i upravo je taj trenutak došao i eto mene na tom polju i neke i saradnice, toliko meni to prijatelje nevjerovatno, a uz to je došla i ova ljubav prema edukacijama i tako da ono, hobi, ja se slažem, od hobija se... Tako je, bravo. A ne kažem da ja ne igram igrice, da ponovo ne bude samo Aleksandar ide tamo. Igram ja igrice na pčelinje, ponesem ja svoj laptop, svoj mir, tišina, onako fino, uživanje. Vidi, ja se nadam, ispričao sam ti šta je moj jedan od planova, tako da nadam se ću spojiti lepo i korisno i da gamerima približim šta u stvari treba na taj neki jezik da im prevedem u stvari zašto je bitno raditi na sebi, to jest šta sve možemo da uradimo. Viš kako si ti poželeo hobi i bukvalno si dobio ono dozgo dobio, sletelo ti je na volan, ti je sleteo hobi, evo ti hobi, izvoli. A ti si mogao vrlo lako kaži, ne, ne, to nije za mene, ja, kako je, ne, ne, pa ti onda dobio roj tamo na drvetu, bukvalno. Bilo je tih priča da nije za mene, kad sam izgubio tu košnicu, a onda posle nedelju dana roj dođe na granu ponovo, pa izgubim i tu, zbog, jednostavno sam se učio sam i mnogo mi je žao da gubim tako i zato mi je cilj da sad sa ovim saradnicama što slede, da bukvalno približim savremeno pčelarstvo mladim ljudima i kako bravo, treba opoditi prema pčelama, jer kad mi dođe pčelar kolega, ja stvarno svoje kolege poštujem iz te branše, stvarno, jer znam šta je radi, znam koliko je stvarno napravljeno posao, a kad mi kažu, ne, nismo imali meta, ja i onda kažem, u sezoni kad niko nije imao meda, u mom kraju, ja sam ga imao. I onda oni mene kažu, to ti je prošlogodišnje. Nije prošlogodišnje, samo mindset, drugačiji, nije mi prespektivni fokus, med prodaje. Fokus mi je zadovoljstvo, ispunjenost, pa onda tek tamo na kraju prodaja, kažem, ja poklanjam med. Ne sam za rađenje ga poklanjam. I to je ono, kako se ophodim prema tome, tako i dobijem. I to je ono savremen pristup pčelarstva, a ono što nam sledi u pčelarstvu je ona megahertzna tehnologija koju sam ja izmislio, to je nešto što tek sledi na našem tržištu. Jedna čekam da se taj projekat krene realizuje i to je nešto bukvalno fantastično gdje će imati ljudi priliku da toliko užive u savremeno pčelarstvo, da to je jednostavno ono, svaki put pred spavanje, to je onaj maksimum ono pčelarstva, daj. I onda me na edukaciji Ani Spasovska, ja se ovom prilikom zahvaljam od srca, baš ta žena, mene poveže sa turskim nekim predstavnikom iz naše zemlje koji proučava megahertznu tehnologiju pčela, ali nikog nije imao pored sebe sa kojim bi se to znanje delio, koji bi zajedno bili konkurenti da izučavaju. Kada je to mene spojilo i tako da sam i to dobio. A nisam verovao da postoje neka zakoni, ti zakoni univerzuma, niti šta, nećemo da se lažemo. Ali od kad se počele te situacije da se dešavaju sve više i više onako verujem i stvarno mislimski.
istinski me srce što će i to doći uskoro i ono ja dočekam. A kad se realizuje, eto tebe sa tvojima ili sa kim god, eto da isprobate i to nešto, nešto čuveno što će ja dočekam da se, da se realizuje. Bravo, bravo, top. To je jedan od problema što ljudi ne shvataju, što oni kod zakona privlačenja i cijele te priče, što ti poželiš nešto i treba da pustiš to nešto. A većina ljudi poželi nešto i sad znaju baš kako, na koji način hoće. Ko da im da, ko da im dostavi to, kada, gde, koliko novca i sve znaju. Ali ne funkcioniše to baš na taj način. Znači, bukvalno to što si rekao, samo da ti, dovoljno ti znaš šta hoćeš. I prepusti se tamo. Tamo neko gore mnogo bolje vidi, ima mnogo širu sliku, perspektivu iz svih perspektiva i dimenzija, tako da bukvalno to je, eto, još jedna od problema gde se ljudi susreću sa tim zakonom, tako da vidi, tebi se ostvarilo, a nisi ni zamislići na taj način da se ostvari, samo si želeo i eto, dobio si čoveka s kojim ćeš raditi, bukvalno, verovatno i on to isto poželeo na neki svoj način, pa ste se privukli, što je jako lepa priča i svaka čast. Ne znam šta se to desilo, to je bilo samo na edukaciji gde je ona upala kao mentor, pošto je to bila neka formirana grupa, pa su se mentori smenjivali i kao ona pita koji je vaš cilj, tako radili smo na ciljevima, to gde sam ja upijao to znanje, gde to sad znanje prenosim dalje, jer od tud i krene sve, upiješ znanje pa prenosiš, i ona bukvalno, šta? Kao... Eko da, to nije domicirano. A znaš šta, ako si dobre volje, ja bih te povezala sa mojim kolegom koji živi u Turskoj i ja ona prva pomisla. A u reko, nemoj mene. Ana reko, ja ti stvarno cenim, reko, ali ja nemam blage veze ni engleski, ono ako da baš bletam, a turski stvarno nemam blage veze. Reko, ne, nego naš čovjek. Reko, naš čovjek, onda reko, može. Tako da mi je ona odvalila me ta edukacija. I taj susret, kad mi ona to spomenula, da nisam se više sastavio. Ono, nisam se sastavio, jer je to nešto, a nije to isto došlo ono mjesec, pa onda je na toj edukaciji da se ostvarilo. To je bukvalno bilo godinama unazad. Nije to bilo sad ono preko noći, pa sad bum. Naravno. Nego, imao sam te ciljeve, ja pišem svoje ciljeve, onako i polako. Bravo, bravo. Ali tek sad, kažem, tek sad polako dolazi to na naplatu, nije bilo ranije i smatram da i nije bilo potrebno ranije. A i mislim da nisam ja bio zaslužan za ranije. Tako da tek sad pustam polako. Dobro. Radimo na sebi, učimo i to je skroz normalan proces i tako se to i odvije. I to je lepota toga. A sljedeće pitanje jeste koliko su presudne edukacije za naš lični rast i razvoj? Pa ovako. To je postavila, ja sam pisao imena sa strane, ali ovo moram da naglasim da je pisala jedna studentkinja. Zato što studenti, pošto ja radim uglavnom sa mladima, i to mi je jedno što često što me pitaju. I ovo je dobro pitanje zato što jednostavno tvoj rad poštujem i cenim i super smo ovako, tako da eto ti želim da odgovoriš na ovo pitanje, onako ja neću, ovaj put neću krasti to minute. Dobit ćeš, vidi, ti se slobodno ubaci, nemoj da se suzdržavaš ako tebe pukne struje nešto, kažeš, slobodno se ubaci. Važno. U suštini, koliko je, kako si rekao da glasi tačno, koliko je edukacija bitna, jel? Kako da. Je? Ovako. Ajde da se opet nadovežem na ono pitanje malo pre, ako svi, ajde, smatra se negdje da svi treba da završimo osnovnu školu, svi treba da naučimo da se staramo o sebi. E sad, kod studija je to jako onako zanimljiva je tema zato što se od nas ne traži da mi moramo da naučimo da budemo ni da imamo srednju stručnu spremu, ni da imamo fakultet, ni da imamo master, ni doktorat, specijalizaciju, ništa, to nigde nije ono required. U suštini jeste da bi dobio neke pozicije, ali to će ti stari svet reći da nije bitno. Bitno je samo šta ti sa svojim rukama napraviš, odnosno nema leba bez motike. E sad, edukacija pomaže u tome da ti pronađeš druge motike
Znači da imaš mnogo više arsenala u svojoj šupi, tako da kažem, alata s kojim možeš da postigneš ciljeve koje hoćeš. I ajde da se uhvatimo jako dobrog primjera, to je ono što su svi osuđivali, recimo, znate, sigurno ste čuli za onu glupu stvar na internetu, ono Bitcoin, to ništa ne radi, mislim, ne znam šta je to Bitcoin, neka glupost. Koja sada vredi, znači astronomski vredi. A tad je bilo, a šta se ti zamlačiš s tim, Bitcoin i neki vamo tamo, pa šta se, ne znam. Čovjek kupio, ne znam, dve pice za 150 Bitcoina tada i super cool. Ja ne znam da li taj čovjek i dalje živ, vjerovatno se pojao već jedno milijardu puta. Ali, eto, to je neka glupost, ta ne vredi. Ko se edukovao na vreme i ušao u taj svet na vreme i dalje, možda nije kraj da se uđe, ali ko je tada ušao kad je to bilo ništa, ta je fantastičan posao napravio, zato što se edukovao. Pa onda opet Jeff Bezos kaže, tražio je, ne znam, 20 investitora mu je trebalo po 50.000 dolara da nešto postigne i kaže, išao je na 60 intervjua, kuc kuc, dobar dan, i 20 je pristalo od njih 60. I kaže, glavno pitanje je bilo, ok, kao ti prodaješ to preko interneta, šta je internet? Znači, ti ljudi nisu znali tada šta je internet, a on se edukovao i dobro, sad imamo rezultat, vidimo dok je dogurao. Ja uvek volim da tražim ljude koji su nešto postigli, pa da možemo da uradimo neki rezime na osnovu njihovog postignuća. Svi mi umemo da pričamo, da sanjamo, da maštamo, svi to možemo. Mani toga. I ja to umem. Daj da vidimo šta je to konkretno. I zato je edukacija po meni jako, jako, jako bitna. Jer na taj način mi proširujemo svoje vidike. Čitanjem drugih knjiga, čitanjem literatura, jako je bitno da vidimo šta je to moderno, šta je još neki pogled na svet koji možda nismo razmišljali. Zato jako volim duhovnu literaturu. Ali istina je da ja u svemu šta god da pročitam, da vidim neki film, da neku seriju gledam, da igram neku igricu, ja u svemu vidim duhovnost. I u svemu mogu da napravim neku paralelu, da povučem zašto je to baš tako sa duhovnog aspekta. I to je jedan vid mog hobija. Ja to obožavam i volim da sad da me pitaš zašto imaš 4 Rafaelo kuglice, ne 5, ja ću da ti kažem, da ti napravim neku sponu zašto si ranije pojao ne Rafaelo kuglice, da bi sad ti ostalo 4. Bukvalno, jednostavno imam tu super moć, odnosno jako volim time da se bavim. Ali edukacija dosta pomaže u tome zato što mi daje neke uvide koje nisam znao. Kad su studenti u pitanju, to je ono što ja sam završio primjenu fotografiju, znači završio sam visoku školu za baš stručni smer, nije umetnička fotografija, nego primjenjena, nešto što je primjenjivo i što stvarno, što može pod brojem da se naplati, tako da kažem, da se osmelim da kažem tako. Respekt za umetnike i fotografe, ali digitalni period mislim da je odavno pregazio neki analogni, tako da neću uopšte da ulazim u to. Ono što hoću da kažem je da, znači ja sam završio tu fotografiju i fotograf sam. I onda mi je jedna, kad sam počeo ovim stvarima se bavim, jedna psihologica koja nije završila još psihologiju, radi u, mislim da u vrtiću je tad radila kao psihologa, nije završila studije, bavila se, kaže, kako ti možeš da pomažeš ljudima? Učim, čitam, edukujem se, završio sam seminare, pa sad ja učim drugi ljude kako da to postignu, kako da postanu samoiscelitelji. A kako ti to možeš, ti to ne možeš, ti jesi ti završio psihologiju, ako nisam. Jesi, ne znam, završio, nisam. Ti to ne možeš. I sad ona meni tu turira me, u stvari u sebi kuljaju neki njeni program i kaže, pa dobro, znači sad je svako može da bude fotograf. Ja kažem, može. Šta, kao kupio si fotoaparat, sad ti fotograf. I on ju pitam, rekao, izvini, imaš ti telefon? Kaže, imam. Jel imaš ti kameru na telefonu? Kaže, imam. Jel ti možda klikneš ovako i da napriš fotografiju? Mogu. E pa vidiš, draga moja, ti si za mene fotograf. Znači, svako može, to nije to sad Bogom dano. Ja sam učio školu, ja sam fotograf, ne. Idi pogledaj na YouTube-u malo, stalno se vraćam na YouTube, znači, zato što je tu znanje zaista besplatno.
pogledaj malo bolje, nauči neki kurs, nauči malo i Photoshopa, uz to, to je sve edukacija i naučit ćeš zadat neki. Pa ga ti nadogradi i unesi taj svoj neki otisak, to što je posebno unutar tebe, to prenesi na platno ili na papir ili na digitalni medij, nebitno. I onda tu dolazimo do konflikta, što ja kažem, znaš, mnogi kažu, a programeri dobro žive, oni dobro zarađuju, pa budi programer. A ne mogu ja, ja ne znam matematiku. A druže, ne treba ti matematika, imaš ti kurs na tome. Idi pogledaj kurs, idi pogledaj na YouTube, imaš i tamo besplatno. Moj, jedan od kumova koji je mlađi od mene, on je tih mlađih generacija, moj dragi kum, on je naučio sam da programira, završio školu i počeo da preko tutoriala, znači može, sve se može. I sad je programer, programira igrice, tako smo se upoznali, što smo pravili igrice zajedno u istoj firmi. Znači sve je moguće, možeš i sve što poželiš, ako možeš to programiranje, ljudi imaju pogrešne percepcije šta to treba da se radi. E sad tu se to malo po meni kosi sa... Kad smo već kao studenta, to je po meni malo nezahvalno. Neću da pričam na pamet jer ja sam završio studije i znam šta je to. I po cenu sad da i roditelji, ako slušaju ovo, da osuđuju, ali ja zaista mislim da je jedan kurs kvalitetniji od par fakulteta. Zato što jednostavno kurs će te nauči ono što treba da znaš. Fakultet će te nauči i to, i još gomilu stvari, i srpski jezik, i književnost, i mi smo učili na fakultetu neke mašine koje se više ne proizvode za štampanje od pre 1000 godina, kako da, ne znam, sad sam lupio, od pre 50 godina, koje su, zašto ja učim o tome? Znači, ima gomila stvari o kojima učiš na tim institucijama. Kažem ja ništa protiv tih ljudi, ali oni moraju da opravdaju svoj dinar koji su zaradili, naravno. Ti na nekom kursu od 50 evra, 100 evra, 200 evra, pa i da je 1000 evra, možeš toliko primenjenog znanja da naučiš od nekoga ko je to već savladao i ko može da ti pomogne, znači, sve zamke da preskočiš. I ljudi koji budu tvoje seminare slušali i tvoje predavanja, će mnogo lakše ući u to zato što ćeš toliko podeliti svog znanja, toliko će tu biti vrednosti da zaista da preskoče sve te ogromne zamke koje u svakoj profesiji postoje. A malo ko hoće da priča o njima. E zato su ti kursevi po meni jako vredni. I taj kurs može ti pomogne oko hobija koji ne znaš koji je ili znaš koji, ali ne možeš da ga radiš. Lepo, kurs, hvala lepo. Opet ne kažem ništa protiv fakulteta, to je nešto. I ja imam tu diplomu koja da se ja nisam edukao eksterno i da nisam išao i smarao ljude da mi daju backstage propusnice, da ja slikam koncerte, da slikam predstave, da slikam ovo, da slikam ono. Ja 8 godina slikam svadbe već i ono, rekao sam ove godine ću stvarno prestati slikam svadbe. Ali da ja nisam to eksterno tražio na fakultetu, to nikad ne bi dobio. Dobio bi ja neko znanje i to kažu, ok, pa eto imaš to diplomu, super. Šta vredi diploma ako ti ne znaš da radiš to? Ili ako nemaš volju, ako ti ubiju samopouzdanje, odnosno pretrpaju te nepotrebnim stvarima. Tako da, dragi moji studenti, razmislite dobro šta volite i gde želite da se uputite i učite od ljudi koji su stručni da vam to prenesu. Šta god da želite da radite, moj savjet vam je uvek da učite od ljudi koji su kompetentni da vam to znanje prenesu. Tako da, koje god da je oblast u pitanju, dragi studenti, budite malo pametni nego što smo mi bili i ranije. Počnite sve te stvari da učite, bit će vam mnogo lakše kasnije u životu. Ja moram da se s ovom složim u potpunosti ponovo. I to je iz dve stvari. Prvo, jeste YouTube, ja nisam programer. Ja nisam imao blage veze o tome. Učio sam šta je WordPress, kako funkcioniše, kako je Elementor, kako oni blokovi za izradu i to. Jednostavno putem YouTube-a prenosi ovamo, Canva isto, preko tutoriala ovamo i dan danas učim, usavršavam se. Jednostavno treba se iskoristiti ova platforma maksimalno što može.
A često me pitaju koji je fakultet pravi za mene. Ja im samo kažem, nijedan. A, da ne bude da bojkotujem stvarno fakultete i to. A, samo iz jednog razloga što ja na ekonomiji nisam učio da postanem sam svoj vođa i sam svoj neki način gazda, da budem vođa, da ne budem šef i da ne komuniciram na taj način sa zaposlenima. Jednostavno, fakultet me je naučio nekim stvarima jeste, moram da budem tu okej, ali mnošto stvarima nepotrebnim je naučilo, a ono što me stvarno naučilo jeste upravo edukacija. I ja ljudima sad imamo jedno biz edukacije, to sam ja oslovio tako, i često ljudi kažu ne znam šta je to, a u stvari to je biznis kao neke edukacije, ali su u stvari biz kao pčele. I onda je to nastalo iz ljubavi pčelama, kao biz, cool. Biz, jer ono one često bzzz. Cool, sviđa mi se, svaka čast. I sad imamo jedan segment biz style, biz harmony, biz goal, i mi da učimo biz communication, da učimo neku komunikaciju i veštinu komunikacije, i onda meni kažu, pošto kažem, studenti su pretežno moja ciljna grupa na neki način, i dođu i kažu, wow, pa ja mogu ovo da primenim u svakodnevnom životu. Ako sad ja uspem da uspostavim raport na svim ovim NLM nivoima, neurologičkim nivoima, sa mojom majkom, koja me toliko napada, onda ja tebi skidam kapu. I da, uspeli su da shvate u stvari po metaprogramima, po nekim drugim segmentima što ja obučavam, da uspostave raport. A kada bi to na fakultetu? Pa ne verujem da bi to uspelo, ne kažemo, kažem samo da sam kongruentan sa tom, u stvari koliko su edukacije te presudne za naš prosperitet, rast i rast. A neće Aleksandar da više priča, na koji način možemo poboljšati samopoznanje i samopoštovanje prema sebi. Čekaj, prije što krenemo to, samo ti bacim još jedno da imaš, kad ti nešto krene po zlu, može ti biti bizaster. Tako da... A, čekaj. To mi je sad došlo. Ko zna zašto? Eto, ja sam zapisao. Aj sad ponovo pitanje. Hvala. Pa na koji način možemo poboljšati samopoznanje i samopoštovanje prema sebi? Ovo je jako dobro pitanje, zato što baš večeras, ne znam kad ćete gledati ovaj podcast, ali... Večeras držim jednu vođenu meditaciju baš u tu svrhu za podizanje samopouzdanja i samopoštovanja. A, inače, svakog utorka u 21h držim meditaciju za one koji hoće uživo, to mogu da dožive kod mene u Atlantis Consulting Centru. A ko hoće online i nije iz Novog Sada, pošto je on u Novom Sadu trenutno, tu mu je sedište, ko nije znao gde Atlantis u Novom Sadu je, može da se sluši online, to isto preko YouTube-a držim live, tako da u isto vreme uživate ili uživo ili online. Tako da možete pratiti na mom kanalu, znači uglavnom su besplatne meditacije u pitanju, a ovo je baš vođena, neko je potrefio baš temu ili svaka mu čast. Ako stigne da vidi, možda mu se i posreći. Uglavnom, jako je bitno kod samopouzdanja i samopoštovanja da, opet ću se dovezati na onaj stav o kojem smo pričali. Znači, stav je jako bitan zato što mi živimo sa umom, živimo sa egom. Živimo sa još mnogim činiocima našeg, da kažem, bića, sa svešću, podsvešću, sa kosmičkom nadsvešću, sa emotivnim činiocima, sa našim astralnim telom, sa raznim stvarima. Ali um ili ego i fizičko telo su najbliže onome što imamo sad u ovoj realnosti. Znači, ego će uvek da radi i da traži nešto što je u njegovoj zoni komfora. Ego ti retko će da ti kaže ego. Aj sad idemo da uradimo ovo, da izađemo iz zone komfora. Ne, ego više voli, to nije loša stvar, pozdrav za ego, svi ga imamo i deo je nas, hvala mu što postoji, zato što nam je to neki reality check,
makar meni, kad mi se pojavi u glavi, kažem, pogotovo ako je nešto negativno u kontekstu, jer možete da budete vođeni svešću, možete da budete vođeni egom. Ok, ljudi smo, živo smo bića, naravno će nekad ego da proradi, ali nemojte da on bude vaš vođa. Meni se desi, recimo, način kako ja prepoznam razliku između ta dva, jeste kada kada traži neki odgovor unutar sebe, kad dobijem odsečan odgovor da ne, to prepoznajem kao svest. Kad dobijem odgovor, ne zato što onda kad odeš tamo, onda će, aha, dobro, već se priča, rasplamsava, onda kaže, hvala druže, ajde u ćošak tamo. Mi na našim seminarima samo iselitelja kažemo Jackie, za ego kažemo Jackie, kao pas kaže, aj Jackie tamo u ćošak, super. Ne kažemo mrš, ovam, nego aj tamo u ćošak, super. Hvala ti što deliš svoje mišljenje, tamo u ćošak. Tako da, mi ćemo uz pomoć našeg ega ili Jackie-a sebe da sputamo da nemamo dovoljno samopouzdanja i samopoštovanja zato što se plašimo opet šta će drugi ljudi da kažu. Znači, to je jedna od tema koje se stalno prožimaju, vrte se. Jako je bitno šta će drugi da kažu. I ja sam jako puno vremena proveo pokušavajući da se svidim drugima, ne toliko da provalim algoritam i šta da radim, kako da dođem do ljudi, nego kako ja najbolje da napravim objavu da se što više ljudi to svidi, da oni lajkuju, pa koga onda oni lajkuju? Da li lajkuju mene ili lajkuju tu neku kreaciju što je napravljena da bi se njima svidela? I šta se desi onda kad napraviš nešto što je drugačije, što se njima ne sviđa? Pa neće lajkovati. Znači, ovo je najbanalniji primjer. Ili će čovjek da dislajkuju, da. I da opletu po tebi. Zar nije onda bolje od početka da budeš to što jesi i da zaista da te prate ljudi koji vole to što ti imaš da podeliš sa njima, koji žele to da čuju. Ovo ko će da hejtuje, će hejtuje ti svakako, super. Ne osuđujemo, ima neko ko njima više leži ili im više leži da, da ne budu kreatori svog života. Fine by me, bukvalno ono kao sve je to ok, top. Ja volim da upravljam svojim vremenom, odnosno da na najbolji način iskoristim svoje vreme. Ne kažem da je lako i ne kažem da uvek uspem u tome, ali znam da sam uradio sve što je u mojoj moći. Tako da samopouzdanje, samopoštovanje zaista potiče unutar, može biti i duboko integrisano u nama povodom nekih ranih emotivnih ožiljaka ili emotivnih rana koje smo zadobili u detinjstvu i da su nas nekad možda samo poklopili. Ćuti, ti ne znaš, ko si ti, šta ti znaš? I ti si ostao poklopljen, tu si, ne znaš gde si, šta si. Bukvalno, ne talasaj. E, ja volim da kažem ljudima, to još nisam establišao kao zvanični slogan, ali će biti u Atlantisu da talasaj. Bukvalno talasaj. I pravi to što treba, pravi talase i menjaj se. Tako da to je ujedno, želim da vas pozovem svakog utorka, možete pratiti na mom Instagramu, priključite se ako niste iz Novog Sada, priključite se online i osetite kako to izgleda. Probajte, nemojte ništa, ja ovo kažem, nemojte mi verujete na reč, probajte pa ćete vidjeti, neće vas koštati ništa, a može da vam bude dobro i da vam učini neki zgoditak u vašem životu. Siguran sam da hoće, jer očekujem da to se proprati, jer je veoma važno sve što čime se ti baviš, i to je jedan veoma, veoma lep proces. I meditacije, neću da pominjem koliko mi je bilo teško da meditiram u početku, a u stvari samo nisam želeo u tišini da bude. I nije jednostavno su tu bile misli. Ali to je sada jedan proces bez kojeg ja niti idem na spavanje, niti se ujutru budim bez tog procesa. To je jednako, a u blizini pčela, neću ni da komentarišem kad ja onako u položaju zauzmem, to zuji, ne treba mi muzika, ne treba mi ništa, tako da preporučujem svakako. I hvala ti na tom pozivu i siguran sam da će ljudi da prisustuju, bar nemaju šta da izgube. Tako da imaju što da dobiju. Da li ti je bilo u nekom periodu, samo malo što sam zapisao ovde koje, dobro, mi nije bitno, u nekom periodu teško da voliš sebe ili zavoliš, mislim da zavoliš sebe.
Da li ti je bilo u nekom periodu teško da zavoliš sebe? Dobro, ova se isto poklapa sa studentkinjom jednom, tako da, ok, znamo čemu se radi. U stvari reći ću šta s čemu se radi. Borim se da zavoli sebe. Eto. Jasmina, hvala ti na ovom pitanju, moram se da te pospomenem, tako da... Dobro, ali ja imam pitanje, čemu borba? Mislim, mi pribegavamo raznim stvarima da bismo izbjegli suočavanje sa sobom. I ja sam to radio, nekada sam pio, nekada sam, opet što smo rekli, igrao sam igrice po ceo dan, nekada sam, nisam mogao da provedem sekund u svom danu da nekog nema okolo. Ja sam srednje dete od tri dečaka, ja sam srednji, ja sam dvorska luda bio i na taj način sam vampirisao tuđu energiju i trebalo mi pažnje i svega i na nesvesnom nivou sam tražio pažnju i onda sam bio bukvalno dvorska luda. I dalje sam poznat u porodičnim krugovima kao neko, aha, pa on se stalno zezza, on će to nešto. I dalje volim da se zezzam, ali na drugačiji način. Ali... stalno sam tražio neke ljude koji će da budu oko mene jer ja ne mogu da budem sam sa sobom. I rekao sam, nikad ja neću moći da živim sam sa sobom. Znači, nikad. Ja kad se odcelim od mame i tate, ja ću morati da nađem cimera nekog. I tako se zadesilo kad sam se prvi put ocelio, živio sam sa cimerkom, ali to je trajalo manje od mjesec dana, ona je nešto naprasno se desilo, vratila se za Kikindu i... Ja ostao u stanu, neće više da ga izdaje, bio je njen stan, ja se vratio opet kod mami i tate. Dobro. I onda mi se da ubrzam, u jednom momentu mi se ukazala prilika sam da živim i da, naravno, hoću, paf, izađem iz stana i tamo počnem sam da živim. U početku je bilo malo challenging izaći iz te zone komfora, ali onda sam shvatio, pa ovaj Dušan je zaista cool momak. I zaista mi prija sve što ima da kaže, da smisli. Dobro, tad je to bilo opet prožito nekim drugim mladalačkim životom, ali onda sam shvatio koliko u stvari cool živeti sa mnom. Koliko god to sad možda zvuči egoistički i egocentrično, ali zaista mislim u pravom tom smislu. Vidite, mi pribegavamo i ljubavnim vezama i partnerima i tražimo u njima neku sigurnost, opet tražimo, sad ću se povezati sa samopouzdanjem i samopoštovanjem, tražimo da nas poštuju za ono što mi jesmo, što mi smatramo da budemo, a mi ne poštujemo sebe. Tražimo da nas vole, tražimo da nas cene, a mi ne volimo i ne cenimo sebe. Pa ko je ta osoba koja prva treba da ceni tebe? Ti moraš da voliš sebe i da ceniš sebe da bi drugi voleli i cenili tebe. U krajnjem slučaju nije ni bitno da te voli i cene sve dok ti voliš sebe. Ja kažem... Za mene glasi da jako dobro bacam loše fore. Ja volim one dead jokes, ako si upoznat s tim, da bukvalno, da ono kad nešto provališ, ljudi kažu, a daj, brate, kao daj to, znači, ne ono kao haha smiješ, nego daj, gde si toga setio, ne kao ono. Imao sam čak i jednu dugu vezu, pozdrav za nju, koja je zaista bila ono, ne mogu da verujem, opet te glupe fore, i tako ceo naš odnos je bilo opet glupe fore. Ali ja kažem, vidi, u sve te glupe fore postoji uvek minimalno jedna osoba koja će se to svideti, koja će biti smiješna. A to sam ja. Tako da uvek će neko da se nasmeje, meni je smiješno zbog mene, da sad ne navodim neke primere iz mladosti, ali hoću kažem, ja uvek cenim to što uradim za sebe, zato što volim sebe i volim to što izađe iz mene, tu esenciju. I onda, kad volim sebe, to je ono što, da ne bi sad previše odlazio od teme, ali ono što ja učim ljude je bukvalno da zavole sebe. Ti kad voliš sebe, ti imaš svet. Imaš sebe, imaš univerzum koji je prepun mogućnosti, koji je toliko fascinantan šta sve može da postane iz njega, da ti zaista ne treba niko drugi. I učim ljude, a to se zove, ovo je sad jedna jako velika reč, bezuslovna ljubav. Po meni ljubavi ne može da bude uslovna, ali nema veze, ajde naglasit ćemo da je bezuslovna, da bi ljudi lakše shvatili. Kada ti voliš sebe, bezuslovno, ti si jedna celina.
kogod dođe, taj je plus, ti si celina. Ako taj neko ode, ti si dalje celina, ti nisi minus. Ne fali ti taj neko. Ne, ne, druže, imaš sve tu. Ti si celina. E, to znači kad voliš sebe. Zato ja učim ljude da zavole sebe i da poštuju sebe. To ne znači da treba da budete škrti sa deljenjem i da u stvari budete egocentrik. Ne. Ti, kada voliš sebe, ti imaš svoju čašu, ne mogu sad da vam pokažem, pošto neće da se pokazuje moja čaša, ali zamislite recimo da imate vodu koja se puni, da je to recimo ljubav. I kad dođe do kraja, ona samo preliva. Pošto mi stalno dolivamo ljubav, ona preliva svuda. Ako imate mržnju, isto je tako. Vi dok sipate to, ono će da preliva i da preliva i da preliva. Zato treba sebe napuniti s ljubavlju i bit će i za sve ostale. Preliće i za svima drugima i svima će biti dobro zato što ti voliš sebe. Tako da, kad ti voliš sebe, onda univerzum voli sebe. Bog voli sebe kroz tebe. Razmisli o tome. Bravo, bravo. Super, super završetak. A ja sam imao te faze i neću da dužim. Ono, sve radim zbog drugog i sve radim kako bi mi neku. U stvari, ja sam do duše tražila neku tu potvrdu, to je potvrde neku podršku. To smo kasnije došli kroz uverenja. A u stvari sam kasnije samo želo da se okrenem sebi i da jednostavno živim u svom telu, u svom balansu i da sam sebe bodrim i tu sam naučio sebe da grlim i neke razne tematike. I tu se tek krenulo polako, kolo da se odigrava. Drugi ljudi, a oni ljudi minus su odlazili i super mi je ovako kad volim sebe, a svojim forama se smerim sam i lepo. Pa naravno, pa naravno. A da li si ti ljudi koji su odlazili, da li si ti nešto s njima pokarabasio, posvađao ili su samo nestali? A samo su jednostavno nestali. Ja sam niti im se svađao, niti šta, jednostavno su jednostavno je. Povukli i to je to. I ja sam zahvalna na tome veoma. E, bravo, e to je to. E to je rad na sebi, da digneš svoju vibraciju i ne moraš ti ni sa kim da se posvađaš. Jednostavno tim ljudima više koji negativno zrače, neće biti zanimljivo da provode vreme u tvom društvu, ne zato što si ti sad, ne znam, lažno ovakav, onakav, nego to se oseti. Ljudi osete osjećanje i osete da im ne prija. To je ono što što kaže religijski majka Tereza, što je rekla, volite đavola. Kako da volimo đavola? Pa njega ljubav peče. Mislim, sad ja neću da ulazim u to bog đavo u tom kontekstu, ali ljudi razumeju, znači ljubav će jednostavno da peče one koji ne vibriraju tako. I opet ne treba mi da idemo sad njima da objasnimo, kroz ljubav ćemo mi... Ne, samo budi ono što jesi. Oni će naći drugi ljude koji vibriraju na isti način, ne boj se, neće ostati uskraćeni, neće ostati sami. Ima i tekako puno ljudi koji negativno vibriraju. Ali i ti ćeš pronaći osobe koje pozitivno vibriraju. Kako ti dižeš svoju vibraciju, tako će dolaziti ljudi koji isto rezonuju. Neka ćeš neke ostaviti, odnosno razići ćemo se putevi, što je skroz normalno i okej, a neki će biti s tobom i tu duže. Ali jedina osoba koja će biti s tobom od početka do kraja si ti. Ti ustaneš ujutru sa sobom, odeš u WC, opereš zube, jedeš, šta god treniraš, šta god da radiš, legneš na kraju i opet si sam sa svojim mislima. Ti si sam sa sobom u stvari 24 časa. Sve ostalo je u suštini hologram, matrix i ništa ne postoji osim tebe. Ne u smislu da fizički ne postoji, nego se sve te radnje odvijaju u tvojoj glavi. Ti znaš kako neko treba da se ponaša, kako treba da te zove, da te oslovljava, da se ponaša prema tebi i to neko ne uradi i onda imaš problem zato što se to desi u tvojoj glavi. On je u tvojoj glavi, taj neko je to i to uradio, tako i tako je odreagovao. To je sve tu u tvojoj glavi. Znači ti si sa sobom 24 časa. I zato se ne isplati ništa manje nego da voliš sebe, da poštuješ sebe, to telo koje imaš, prelepo telo, fantastično telo. I onda možeš da uradiš s njim, da ga oblikuješ. Kad tvom telu pošalješ ljubav, možeš da mu uradiš šta god hoćeš i da zaista postaneš sve što želiš da postaneš. Fantastično. Ćete nas sve zapreći na kraj. Zašto je bitno živjeti u protoku?
protoku. U protoku. Ovo je verovatno nekad, pa neću da pominjem da je stari gospođa niti šta, jer ne znam, zove studentkinje su samog programa, pa znam. Da, dobro. A, ajde da kažemo da reći ću ono što mislim da je, da u stvari u, da tečemo, znači da, da se na to odnosi. Pošto nije baš konkretno pitanje, pričat ćemo tamo, zasijalo nešto. Znači, to je to, ipak jeste protok, dobro. Ovo, znači, malo ću ukratko, sad pošto smo baš previše, ovo, smo se raspričali, Aleksandar i ja, mislim ja, Aleksandar, samo malo se nadoveže, ja se previše ispričam. Probat ćemo na turbo da odgovorimo sada ovo što je ostalo do kraja, da nikog ne uskratimo odgovora, tako da sledeći put pitajte ranije, kada on vam postavi anketu, pitajte ranije da biste dobili mnogo opširniji odgovor. Nemojte čekati 5 do 12, jer onda dobijete ovako uskraćeno. Uglavnom, jako je bitno teći u smislu da naciljate, da imate svoj cilj, da znate šta hoćete i da se prepustite, tečete. I onda meni ljudi kažu, opa ne, ne mogu ja to što kao ti ništa ne radiš i sad je to, ne druže, ne da ništa ne radiš. Uradi uvek sve što je u tvojoj moći i pusti univerzumu da se odigra na najbolji mogući način. Zato što naš um ne zna najbolji način, on zna samo po onim našim unutrašnjim programima i po našim bivšim sećanjima zna šta se desilo i kako može da bude. A ne može da predvidi budućnost, to intuicija radi, to je nešto sasvim drugo, kroz svest, kad dođe do ozgo, to je totalno drugi neki level. Tako da, jako je bitno biti sada, u sadašnjem trenutku, a ne u prošlosti, ne u budućnosti. Ok da imamo prošlost kao referencu, ok da imamo budućnost kao referencu gde želimo da stignemo, ali to da budemo sada i ovde. Ja jako volim Eckharta Tolle i moć sadašnjeg trenutka bukvalno sada i ovde, jer ti sada u ovom momentu nemaš ništa osim sadašnjeg trenutka. Ako si u problemima u prošlosti, šta je bilo, onda nisi tu, ne radiš svoj posao. Ako si u budućnosti, onda opet si u budućnosti, nisi ovde, ne radiš svoj posao. Tako, dragi moji, nastaju depresija i anksioznost. Depresija je bavljanje prošlošću, anksioznost je bavljanje budućnošću. A mi nismo ni tad, ni tamo, ni vamo, nego smo ovde, ljudi, tu. Sada nema problema, u sadašnjem trenutku nema problema. E, zato treba uraditi sve što je u našoj moći, prepusti se i teci. Nemoj previše pametovati, dopusti životu da se odmota na način na koji on smatra da je najbolje. I uvek, uvek, uvek će biti bolji nego ono što mi možemo da smislimo. Ja to kažem iz svog ličnog iskustva. Kad god sam se prepustio, spontano išao, uvek je bilo moguće i kažem, wow, pa ne bi nikad ovako ni zamislio. Baš kao taj čovek o kojem si pričao, i to naš čovek, čak ne moraš ne pričaš ni turski, ni engleski, nego je naš čovek. Bukvalno, verujem da ne bi ni razmišljajući tako da se odigra to da, mislim, eto, to je ukratko od prilike. Moć sadašnjeg trenutka. Odlična knjiga! Fenomenalna. Ali primjena te knjige je u stvari ono što je bitno. Tu se mnogi u stvari. To je ovo kažem, primjena je promjena. Znači, nemojte samo da čitate te stvari, primjenite. Primjena. Primjena je ključ stvarno i bez primjene stvarno nema rezultata. I se, meni je jako teško bilo, mislim sad pričam malo ozbiljnije, da uplovim u sadašnjem trenutku i da radim sada i ovo ovde i bukvalno zato sam i krenula sa YouTube-om da zavolim sebe, pa onda to je moj protok, neki moj staza. I sad kad pogledam prvi video, mene je bilo strah da pogledam kameru ja to neću da brišem. To je moj rast. A prvi podcast je bio nešto što ja nisam bio u tom trenutku i tu je dalje radilo, jo, kako će ovo, pa sam skretao. E, sad je već nešto drugačije, svaki put je drugačiji, tu se vežba i tu je ona primjena. Mi sad završavamo polako, a ovo pitanje sam namjerno ostavio na kraju. Ovo je bilo prvo pitanje koje je bilo postavljeno i ne znam da li, ali pomenut će, možda ti je neka rođaka ili neko, zato što je stvarno onako pitanje. Jelena Plavšić je to postavila pitanje, kako je tako Dušan cool? Lako, zato što voli sebe. Znači, odmah moram da vam kažem, biti Dušan je jako cool.
Da li treba da bude Dušan? Definitivno ne. Znači, Dušan je spoznao šta znači biti Dušan i jako je cool biti ono što jesi. A kada sam, ovo bih želeo da podelim s vama, kada sam izlazio sam iz raznih nekih veza, imao sam problema i neću da kažem šta je tu sad energetski bilo, kad sam došao do mog učitelja Gorana i bukvalno mi je razrešio gomile blokada i tretmanima me razbio me. I prvi put, ajde, tad me onako skockao fino i super. I drugi put je rekao, pa šta sad želiš da radim? Sad ne znam, gledam, posao mi je okej, posla preko glave, to ne treba. Međutski odnos, ajde, to je okej, super. Ali ta ljubav, čoveče, daj sredi mi tu ljubav. Mislim, šta sad, šta je to sad, ajde, mislim, ja s tim nivom svesti, od tad sam dosta porastao, ali nema veze. Ajde, sredi mi ljubav, mislim, daj da to. I dobro, i on tu meni odradi tretman. Mi završavamo i u jednom momentu ja idem i tad sam imao kao epifani jedan i kažem kao idem gore i svađam se s Bogom i kažem daj majku mu pošalji mi više, ok, ajde dosta ovo sve što si mi slao. Ajde pošalji mi nekoga koje, znači nisam rekao pošalji mi ženu svog života, ne. Pošalji mi nekoga koje kao Dušan da vidim šta je toliko teško živjeti sa Dušanom, šta je taj Dušan toliko ovakav ili onakav kao što su njegove bivše veze govorile da jeste, šta je tako nemoguće živjeti s tim Dušanom, ajde, ajde, baš daj mi, ajde, šalji. I prošlo je recimo pa manje od mjesec dana, tad sam upoznao devojku, za mjesec dana je već bila moja devojka, posle godine po dana je bila moja žena. Znači nisam rekao daj mi ženu mog života, mislim, opet hoću da se ogradim zato što mi stalno napredujemo i radimo nešto na sebi. Ali, ova devojka je radila dva posla kao ja. Radila je svadbe, upoznali smo se na svadbi. Ona je svirala, ja sam fotografisao. Ne pije, ne puši, voli bicikl jako da vozi. Mislim, znači, gomilu paralela sam povukao. Ima dva brata, starijeg i mlađeg kao i ja. Jedan brat je van zemlje kao i moj stariji, tako i njen stariji brat. Voli pljeskavicu sa lukom, što je bio baš ono kao će biti deal breaker, ali ne bi bio svakako, mada bi ja nastavio da jedem luk u svakom slučaju. Ali hoću da vam kažem da u tom momentu ja sam rekao, kad sam to zatražio, rekao sam više neću da nosim masku. Znači, sad ću da budem Dušan koji je stvarno Dušan. Pa ja ti se sviđa, ti se ne sviđa, poljubi, ostavi, baš me ne zanima, znači neću više trenutak da provedem sa tada pogrešnom osobom u tom momentu u mom životu. Znači, rekao sam sad ću zaista da budem ono što jesam. Jer sam se pre toga prodavao, kao što sam naveo, trgovao sam ljubavlju i zaista sam bukvalno sve sam radio samo da ta osoba mene voli i da ja budem voljen. I to nisam bio ja. I onda sam, ovo mi je samo još pomoglo u mom rastu daljem da jednostavno da shvatim da treba da budeš ono što jesi. Nije lak proces, ali to je ono po meni ultimativno što dobiješ u radu na sebi. Prepoznaješ ko si i ono što jesi. Znači, najdivnija osoba koju sam upoznao na svetu nisam ja, to je moj učitelj Goran Marinković, znači on je najdivnija osoba koju sam upoznao, ali sebe nisam upoznao, sebe sam spoznao. Znači ja sam uvijek bio tu, samo sam nisam hteo da gledam toliko duboko, znači ja sam najlepša osoba koju sam spoznao, najdivnija, najpametnija, najbolja, najduhovitija, najsve. E, to bi trebao svako da bude sebi. Znači, da shvati koji su njegovi kvaliteti, šta je to što u stvari, baš to kaže pitanje, što ga čini cool. Ali ne cool drugima, nego cool sebi. A ti kad si cool sebi, ti ćeš biti cool i drugima. A sve dok ideš na to da budeš cool drugima, možda nećeš biti cool sebi. I još jednu priču bih podelio. U suštini, ja sam došao do mog učitelja Gorana preko jedne numerološkinje koja je
divna žena, jedna Mara numerološkinja, pozdrav za Maru. I tada sam se još jednom osobom išao kod iste te osobe i ona je rekla, moraš ići kod Mare, Mara pogađa, vrate, Mara kida, ona sve zna, sve zna. Dobro, odim ja kod Mare i dobijem neke upute, input, ona kaže, vidi, ti kad odeš kod ovog čovjeka, kaže, ti ćeš naučiti sve, neće trebati ni baba Mara, ni baba ovo, ni baba ona, kaže, to je to gotovo, ti ćeš biti svoj čovjek, ono, tako isti broj, ne bi. Ali, čemu je razlika? I ja sam dobio isto input kao ta osoba, meni je sve ovako krenulo nagore, nabolje, sve kako je rekla, bio sam 2-3 puta kod nje, ta osoba je bila milion puta kod nje i ništa je nije bilo tako. Zato što ona dobije input, ovo je jako važno sad, ona dobije input, kaže uradi to i to, a pa nisam ja takva osoba. Pošalji tu SMS poruku tada kad, a pa nisam ja, to nisam ja. Ja govorim, reku, čoveče, pa uradi to što ti kaže žena, ja sam sve uradio što mi je rekla, bukvalno i stvarno mi se odigrao. A to je to što mi hoćemo, to je ta zamka našeg ega, što ne da budemo cool, što nas drži zarobljene. Zato što mi hoćemo nešto, ali nećemo da promenimo način na koji dolazimo od toga. Pa izvini, molim te, onda hoćeš da promeniš svet, a ne sebe. Ne. Ono što volim da kažem ljudima, promeni sebe i promenit ćeš svet oko sebe. I zaista sve može. Ali moraš da zavoliš sebe, ono što jesi, sve svoje mane i vrline. Da, možda ja izgledam oko savršen, ali tekako ima mane na kojima radim, ali i na njima radim. I prihvatam kad ne uspem da to odstranim, kad se one dese, naravno, to je to, to sam ja, to je taj dušan kul. Ali, jednostavno, to je lepota, spoznaje sebe. Spoznaj ko si i vibrira na taj način da zaista možeš da osjetiš svoju esenciju, ali isto tako dopusti drugima da osjeti tvoju esenciju. Nemoj da osjete neke maske. Niko nije po šablonu, niko nije upisan ovako, mora onako. Svi smo unikatni. Shvatite da smo svi unikatna bića, da svi živimo u svom unikatnom univerzumu. I jako bitna stvar, nemojte da rušite drugim ljudima univerzum. To neće vama biti na energetskom nivou, ovo je sad jedan energetski savjet, neće vam se dobro vratiti. Dobro se vraća dobrim. Razumite, nećete nekom pomoći tako što ćete da ga upućujete stalno neke stvari na njegove greške. Ok, da uputite, da mu kažete da ima grešku, ali nemojte ga terati da se promeni. I tako ćete biti cool. Dajte mu do znanja da postoji način. Nemojte tražiti od njega to da promeni. Zato što se, kad se setite, ako od vas neko traži da se promenite, samo razmislite koliko je to lako vama. I samo primenite obrnuto switch na njega. Nije lako promeniti se i zaista je lako promeniti se. Ali sve zavisi koliko ste vi spremni to da uradite. Tako da, jako je lako i biti cool i biti voljen. Isto tako je jako lako biti neshvaćen, biti usamljen, biti otuđen, sve je to jako lako. Samo zavisi čemu posvećujete pažnju, jer ono čemu posvećuješ pažnju raste. Ako tražiš sebe, kako sebe da poboljšaš, opet da se vratimo i na onu edukaciju, pa uzmi kurs, kao što si ti Aleksandre pričao i za te WordPressove, pa i meni je trebalo i mene su vozili na 100 strane, šta bre, Udemy, kurs, gledam, dobro, aj 20 sati, ovo mi se ne sviđa, ovo je jako sporo priča, ne rezonuje sa mnom. Ovo mi se više sviđa priča za 4,5 sata. Pljas, daj kurs i naučim WordPress. I to je to, to je moć edukacije. Ljudi, shvatite da edukacija je zaista moć koja, eto, mene kurs koštao $10, pomogao mi je, ne znam koliko da, van serijski. I čak se desila mi situacija kad je, trebao sam prijateljici da pomognem, i kaže, treba sajt nešto hitno, jao, evo, lete glave, more, sklanjaj ovo sa sajta. Jer rekao, kako ja da sklanjam s tvog sajta? Jao, ajde, ovaj tvoj tamo neki je pravio, daj, molim te nešto, radi neko koga sam ja preporučio. Ja razmišljam, rekao, dajde vidim, rekao, da li je WordPress sajt? I odem, ono, kako ideš, admin, da, wow, jeste WordPress, bravo. I odmah zovem dečka, rekao, možda mi daš šifru, i on mi daš šifru, ja sam za manje od 10 minuta to sredio, lete glave, gotovo, kraj. Ne, za manje od 10 minuta, a on nije mogao, nije imao vremena, sad
neću opet da osuđujem i šta mi tražimo od drugih, a nećemo da platimo za njihovo vreme, ali opet ja sam uspio za 10 minuta da to rešim i ono kao, a nemam pojma kakav je sajt, niti kakva je struktura, niti gde se šta nalazi. Bukvalno zato što sam sebe izedukovao i znao sam da pomognem tada da ne odlete glave, da ostanu na ramenima, jer mnogo smo više cool kad imamo glavu na ramenima nego kad je tamo negde. Tu bi skratio da ne uđem, ne odem previše dalje. Prepuštam tebi loptu sad. Nemam ja loptu, nemam ja da dodam stvarno ništa. Hvala ti puno što si ti podelio svoje priče, svoje iskustva i vidim da to ljudima jako prija i kada pričam i svoje iskustva da u stvari to je nešto što im prija jako i uvek svaki video počne nekim svojim iskustvom i svaki put kažem da je to neki kratak video koji će trajati, ali ne traje kratko i to su svi navike tako da ne zamerite. Ono što ja uvek završavam ovaj podcast sa tri pitanja, ali to su neka moja pitanja ovako. Kakvi su ti planovi možda za neki naredni period i gde ljudi mogu da te pronađe i kako da stupe u kontakt sa tom? Pa najbolje mogu da me pronađu na Instagramu, tu sam za sad najaktivniji. Znam da neki dolaze do mene i preko Facebooka, nažalost moram da se izvinim što ne posvećujem toliko pažnje Facebooku, jer mislim da je moja ciljna grupa više na Instagramu. Da se razume, moja ciljna grupa su svi ljudi koji rade na sebi, ali mlađi ljudi mnogo bolje podnose promene i zato kažem, menjajte se dok ste mlađi, nemojte čekati da prođe prvi, drugi, treći svjetski rad da vas pregaze, stvarno nema potrebe za tim, nego menjajte sebe. Tako da najbolje je da me nađete na Instagramu, a možete da me nađete i u Atlantisu, naravno, ali to najbolje preko zakazivanja, jer možete da se desi da poljubite vrata. A to niko ne voli, nisu baš čista vrata s te strane. A isto tako, sad je u pripremi sajt vodiczadušu.com, tako da vodiczadusu.com. To je sad sve u pripremi, uskoro će, ja se nadam, biti live, kada bude vremena za to, ali moćete i tamo više da pročitate o meni i stvarno plan je da planovi. Ja to najviše volim da kažem, nego kažem da bi skratio, a ne da bi skratio, nego ja volim iznenađenja. I onda ja često otkrivam svoje planove, da kažem imam planova, i budi u toku, znaš, ono, pa sledi. Zato imam planova, budi u toku, prati me na Instagramu, imam planova. Eto, zašto da ne? I ono, poslednje pitanje, jeste, da li imaš možda neko pitanje za mene i to je to. Ono, nema više pitanja što se tiče toga i ovo je neko pitanje što je meni uvek ostalo i što svakom postavim, tako da eto, to je to. Evo jedno pitanje. A, ima pitanja. Okay. Kako si tako divan? A, kako sam tako cool? Divan i cool, divan. Akcent na divan. A, divan. Kako sam tako divan? Mogu da se tu uporedim, zato što kažu divan mentor, divan vodič. To mi kažu uvek. Divan sam tako što sam naučio kao ono što smo pričali. Da volim sebe i da delim osmehe i ne znači da mi je sve bajno, da mi je sve sjajno. I ja ne zovem ovo lažan osmeh niti šta, ovo je nekao jednostavno, volim sebe da vidim sa osmehom. Ne volim sebe da vidim snužnute face, me to jako nervira i možda mene nešto boli, možda imam nekih problemčića, ali volim da se osmehujem. Čak i kad me pčela ujedu, ja se volim da smejem. A to je jednostavno, iako jako boli jako, pogotovo ako tu je do 2-3 na isto mesto, pa ti noga bude volka, ali čak i kada bude tolka noga, toliko je meni to smešno i toliko je meni to prije i toliko ja kažem ja sam sada džin, a imam jaku želju, ajde da mi se ne ostvari, da mu jedem za palac ili neće, zato što na ruku neće, da ja to onako imam uspomenu jedno, kao Hulk. Ali eto, ako bude prilike da mu jedu, da bude mi to. A eto, hvala ti puno. Uglavnom, naučio sam. Samo bi ti dodao da u stvari, ako te ujede i postaneš tu džin, smatra si džin, i onda uzmeš druge strane votku, možda pevaš votka i džin, to je sada in, razumeš, bukvalno. Excellent.
To je to. Hvala ti puno. Sjetit ću se ja toga. Ja uvijek se sjetim divnih stvari i ono, na kraju, znaš, ono, pošto dugo praktikujem jogu i to je nešto što me je izvuklo iz mog stanja i bukvalno ono lebdim i meditacije, sve te tehnike. I uvijek ono, a? I onda kad kažeš, pitaju me moji kome se klanjaš, kad nema niko. Tebi. Tako je. Tebi. Da kažem, ja volim da kažem, laste, namaste. Ne lijepo. Da, namaste. Svega, laste, namaste. Hvala ti puno što si bio moj gost u ovoj, sada 8. epizodi podcasta. Jako sam uživao i stvarno sam bio konkurentan tokom celog ovog razgovora i jako mi je prijalo druženje energetski ili kako god i nadam se da smo, odnosno ne nadam se, siguran sam da smo podelili dosta korisnih i priča, i iskustva i dosta toga, ali stvarno ono, ključ je u primjeni i naučenog, tako da što više primenjujte. Ja vas pozdravljam i tebi, Dušana, još jednom se zahvaljujem što si bio moj gost. Ja sam previše uživo, niti sam imao treme, a niti sam imao ni pitanja. Hvala tebi za sve, ovo je stvarno sam ja uživao, bukvalno nas je vreme nas je pojelo, ali sam uživao kao da bukvalno, da. Baš mi je bilo lepo i samo se te još jednom da se zahvalim za sve i da mi je čak simpatično što sam gost broj 8, zato što je meni u numerologiji 8 moj prvi broj, tako da osmica najbolje, idemo rad s ljudima, pomoć. Tako da, hvala ti još jednom, pa družit ćemo se i uživaj i hvala ti što deliš ljudima nesebično sva ova znanja i što im pomažeš da budu bolje osobe. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo, obostrane zahvalnosti, radimo pravu stvar svako na svoj način i dobri smo u ovome i to sam siguran i to je ono samopouzdanje i mi smo nama najbolji, tako. Tako je, koji sam ja sebi kralj, tako da. E da, to je. Kao je, idi tamo, ne, ja sam sam sebi. Ja ću napraviti grešku, ja ću je priznati. Neće on meni da kaže šta ja da radim sa njima. Tako je. Hvala ti puno i vidimo se i nadam se da ćemo imati prilike nekada se upoznamo, jer ja svakako planiram neki svoj samo seminar sa Stefanelom uskoro da organizujemo u Novom Sadu kod nje, tako da eto, možda se i mi vidimo. Nikad onda se vidimo i družimo, važi se. Hvala ti puno i želim ti prijatan ostatak. Hvala tebi, pozdrav. Trebalo je dana, ali sada definitivno večer. Sada već večeri, tako da eto, ljudi, ceo dan ste nas slušali, ali nadam se da ste uživali, tako da čujemo sljedeće. Ja ću uživati dok ovo edite. Hvala ti puno i vidimo se. Vidimo se, pozdrav. Pozdrav.